Ćao svima, dobro nam došli u Lab 76, broj 35 i kao što ste navikli, vratili smo se redovnom tempu, neparni broj je za Moto Grand Prix, a kada je reč o Moto Grand Prix-u, nadam se da ste navikli, iako je red da predstavim prvo damu, no, navike su sa desne strane, sa leve strane, dama koja je ponovo sa nama, Jelena Trajković poznati je kao zvezdica. Zdravo Srđane, zdravo Zvezdice. Dejane. Otkrila si koje su desne strane, neke stare navike, dakle, dobre navike, pozdrav za našeg dragog Aleksandra Đankića, još uvijek nam se oporavlja, zapalene pluća, ali nije COVID, tako da malo duže traje to ovaj oporavak, no, kao i uvijek u Moto Grand Prix, neko se oporavlja i mi se oporavljamo od vikenda, tako da danas je sreda, ljudi, jeste se oporavili od svega što se događalo ovog prethodnog vikenda? Ne. Ne, čekaj, ajmo sam... Naporno je. Šta ti je bilo naporno? Pa, treći vikend, tri trke. Mislim, koliko trka već? Koliko smo brojali trka sad prethodnog vikenda? 4? Tri za redom kada je reč o Moto Grand Prix, ali dobro, ali ukupno, Formula? Formula 1, Formula 2, Moto Grand Prix, Moto 2, Moto 3, NASCAR, to je 6 trka i ne znam da li sam propustio još neko takmičenje, se zaista izvinjam. Pa, bilo je 24 časa Nürburgringa, tako da to... Između ostalog, 24 časa Le Mansa 7 dana pre toga, Formula 1 malo nam je pružila pauze, ali smo imali Moto Grand Prix. Da, ali mislila sam više da je treća trka u tri vikenda, jest, bila MotoGP-a, tako da onako malo se sad oporavljamo pred Le Mans. I to kakva trka. Dakle, da, za sve koje eventualno nisu pratili, topla preporuka, pronađite na sport klubu reprizu ili vratite unazad ukoliko ste u mogućnosti. Velika nagrada Katalonije iza nas i velika pobjeda Fabija Quartarara. Drugo mesto za Joana Mira, treći za Aleksa Rinsa. Čekaj, deki, šta su bile tvoje reči? Lapsa si se važi. Da, da, šta su bile tvoje reči na kraju prethodnog podcasta? Da, ja sam tipao na Mira, pa sam malo brzo opustio prvo rekao Rins, eto na kraju ispade. To je bila neka vizija. Da. Pa ne, generalno smo pričali ono kao Suzuki, mislili smo da će biti Ducati, a u stvari eto dva Petronasa i jedan Nakagami su nam pokvarili, da njih nije bilo, pogodili bi se. Da, nije bilo Suzuki ovoga. Generalno, ne možemo kažem iznenađenje, ali je jako lepo što su uradili to što ali, su uradili. Čekaj, odlično smo prošli sa Ducatim, najbolje plasirani Ducati peti, dakle, fades to black, ugasi kamere i to je to. I ja se izvinjam, ali moram da iskoristim priliku. Ovaj kadar, ja mislim da nismo očekivali. Teki, ko je ovo ljudi? Jelena, ti nisi bila tu, ali da li si ti očekivala Yamaha da će da dominira praktično vikendu? Ne tako, ali malo sam očekivala, mislim, ako hoćemo iskreno da kažemo, očekivala sam da će Rossi da bude na najvišem stepeniku pobedničkog postolja i bio je na dobrom putu, ali još jedna greška, drugu nedlju zaredom. Da, ja moram priznati da kad prošle nedlje nisam pomislio da će Yamaha biti ovako moćna. Nije mi prošla kroz glavu ideja da će biti moćna. Ideja da mogu da se bore za plasman na pobedničko postolje, ok, pobeda, malo teže, ali nije nemoguće. Mi na startu trke imamo Franka Morbidellija na pol poziciji, Fabio Quartarara na drugom mestu, Petronas Yamahe 1 i 2 i novog člana, da ne zaboravimo, to nismo saopštili prošle nedelje, ali potvrđenog Petronasa, Valentina Rossi, koji je potpisao ugovor za 2021. za Petronas. Tako je izgledao prvi startni red, ko je to mogao da očekuje? Ja ne znam, mi smo se ono dopisivali tokom trke, pa smo se jednom trenutku malo i šalili, ja ne znam, mislim da oni su lundar što je korišćen na testu, mislim da on nešto sakrivao, da su oni neke ozbiljne stvari radili, pripremili za Barcelonu, saznaćemo možda jednog dana o čemu se radi, ako uspemo nešto insajderski, pa, ali stvarno veliko iznenađenje ta performansa, opet, mislim, koji podcast za redom Yamaha nam ne izlazi iz usta. Mislim, non stop pričamo o njima. Eno je parkirana, danas nije mogla da uđe u kadar, ali tu je. Da, ali zaista fenomenalno, pre svega taj nastup Petronasa. Mislim, to je stvarno nešto nevjerovatno. Jelena, tu nam stoji obično Yamaha. Danas lepši kadar. Da, sad sam zauzela ja mesto. Da, nisi zauzela. Ne. Da, to je Yamaha. Mada smo mogli možda da je uteramo nekako tamo pozadi. Ovde, da, tu ovako da stoji, da nam ulepša ceo doživljaj. Ali, Vanja, hoćeš možda da zaustavimo snimanje, ubacimo, to nikad ne radimo, jedan motocikl da uguramo ili nastavljamo? Kako hoćeš. Odgovor je bio kako hoću. Jelena, ti si dama, da li želiš da parkiramo ovde Yamahu i napravimo onu hollywoodsku magiju? Plomp, plomp, nije bilo, bilo je.
A šta ćemo onda sa momcima koji posle nas dolaze? E, ostavit ćemo iza njih. NFL se snima posle ovoga, hoćeš da im ostavimo motocikl parkiran tu. Šalo na stranu. Znači da sam ja kriva. Ne, vidi, da, znači da smo bili tu, ali nećemo to. Deki baca nonšalantno pogled na sat. Ne. Ok, shvatio sam poruku. Da se vratimo Yamahama. Mi, neočekivano, zaista neočekivano, ali mislim da si ti lepo Deki rekao. O, taj test u Mizanu, utorak posle prve trke u Mizanu, gledali smo one fotografije, ogromna izduvna cev. Neko je napisao da se smejemo Akrapović. Da se posmevamo Akrapović. Ne podsmevamo se, ljudi, mi obožavamo što Akrapović. Što, birajte, Leo Vance, hoćete nekog drugog, kogod proizvođača tamo da stavite, mi ćemo veliki reći... Veliki doprinos u razvoju. Tako je. Tako je, da, to su preozbiljne kompanije. Da, tako je. I mi ne znamo ovo što je Deki rekao šta se krilo. Ovo je inače knjiga koja se zove Moto Grand Prix Technology. Ovo je inače poklon, još jedan od poklona. Aleksandar Vacić, hvala mu. Dakle, naručio je jednu, pa nije stigla, pa je naručio još jednu, onda su me stigle dve. I onda me pozvao i rekao, mislim da treba da završi kod vas u studiju, hvala na tome. E, tu ćemo možda da saznamo šta su radili u Mizanu, da. Ali, Jelena, to je bilo, zaista je meni bilo nečekao. Kako ti gledaš na ovo? Dakle, znamo da je Quartararo brz, bili smo tu i za njegovu prvu pobedu u Barceloni, da. Čekaj. Ali, ovo ja ipak nisam očekivao da će ovako izvesti trku na Yamahama. Pa, mislim da ste i vi napomenuli Ducati kao... Da. Tu neku, mislim, Doviciozovu stazu, iako, eto, Doviciozo treću godinu zaredom nije došao do cilja, ali nekako je prethodnih godina njemu to najviše odgovaralo i odgovaralo je Ducati uopšte. Ali, kao mnogo puta do sada, ove sezone, dobili smo Yamahu na samom vrhu i mislim da sam... Ja nisam očekivala da će biti toliko dominantna, da će Fabio Quartararo moći da se odvoji, da će Valentino Rossi da ga prati. Da je mene neko pitao, tipovala bih na podijum njih dvojce, ali ne bih tipovala na pobedu. Sad, kvalifikacije su donele mnogo iznenađenja. Činjenicu da je Dovizioso startovao tek sa 17. pozicije, Miller i Bagnaia su bili mnogo bolji od njega. Ali opet tu bih tipovala opet na Bagnaiu više nego što bih tipovala na Yamahu, nego na Yamahu, ali Katalonija i to jest velika nagrada Katalonije nam donosi mnogo iznenađenja. Čekaj, prošle godine, Deki, žao mi je što nisam... Da li neko mogao da pretpostavi? Da, čekaj, ali šta smo imali prošle godine? Imamo eliminaciju. Dakle, pet ljudi, ja se vraćam na to i žao mi što nismo isekli kadar, mi smo nabrajali dve stvari. Šta se desilo prošle godine, dakle, kako Jorge Lorenzo pada, povlači sa sobom Dovizioso, Rossija, Vinjalesa, dakle, četiri kandidata za pobedu, ne da li sam nekog zaborio, nisam, i Marquez peti koji odlazi svojim putem. Kao i obično. Kao i obično, da, pojavio se na stazi i to je bilo, da, lepo, to vidjeti, je bilo lepo vidjeti, ali još lepše bilo vidjeti da nije bio veća zvezda niti od ekipe, niti od rođenog brata. Dakle, u četvrtak se pojavio, pogledao tu novu Hondu za 2021. godinu, Stefan Bradl je testirao nove delove, rekao, ok, hvala, to je to, i nije se dalje pojavljivo i to je rekao da neće hteti da niti da preuzme glavnu reč u ekipi rođenog brata Aleksa Markeza, a i videlo se da nije hteo da se nameće jer njegovo prisustvo zaista privlači pažnju. Ali da se vratimo, dakle, moram da ga spomenem, prosto nije bio tu prošle godine, otišao svojim putem, kao što si rekao, i sada Andrea Dovizioso, mi smo nabrajali, Jelena, koliko god je velika pobjeda Fabio Quartararo, mi smo nabrajali prošli put koliko puta je taj čovjek bio eliminisan. Ovog puta Joan Zarco, koji je izbjegavao Danila Petrućija, i Zarco koji je bio tužan posle trke, rekao, žao mi je, dakle, ne krivim samog sebe, ali žao mi je što sam eliminisao Ducatijevog vozača koji se bori za titul. Pa da, ali šta je bilo kada je eliminisao KTM-ovog? Mislim, moram da se osvrnem na to. Vrati smo se i u tad mu nije bilo žao. Ali nije ga eliminisao. Pole Spargaro je zatvorio ta vrata. Dobro, ali... Nema vozača koji moramo nije da rekao kažemo da je Pol to uradio. Dobro, ali mnogo puta je Zarco eliminisao nekoga. Jest. I mislim da je ovo prvi put da je rekao da mu je baš istinski žao. Ali ovog puta nije imao mnogo toga, ali, da uradi. Jasno, ali... Ako ćemo iskreno, Dovizioso je mnogo puta eliminisao timski kolega, mnogo puta ga je eliminisao vozač na motoru Ducatija ili istom motoru koji on vozi, mnogo puta su ga eliminisali i drugi, ali ovde mislim da je glavni problem bio to što je on imao užasne kvalifikacije, što je bio 17. i sam sebe doveo u tu poziciju, jer da je startovao iz prvog, drugog, trećeg reda,
ne bi. Izbjegao si gužvu. To je ono što stalno pričamo. To... Prva tri reda su ključna. Ti ako si na tim pozicijama, ti ne moraš rano da kočiš, ne moraš da izbjegaoš druge vozače, ne moraš da ustaješ, a na ovoj stazi je jako bitno u prvih nekoliko krivina da imaš dobar start. Ti sa 17. pozicije, bez obzira koliko je napredovao, tu mnogo, mnogo situacija ima gde može da se desi da ti izgubiš ritam, a to smo videli sa Vinjalesom. Vinjales da je imao bolji start, verovatno bi se priključio ovim Yamahama u nekoj boljoj priči, ovako i on se zaglavio pozadi i tu jednostavno na ovoj stazi nema napredka. Devet je prošao kroz cilj zato što se trka tako razvijala, pa su neki drugi ostajali, malo su potrošili više gume, pa je nekako napredo, ali činjenica da je on bio ispod 10. pozicije tokom čitave trke. Jeste. To je taj veliki problem i to je bio taj problem sa Doviciozom ili jednostavno desila se situacija. U stvari, to je bila ta lančana reakcija koja se dešava kad si pozadi. Espargaro je pogrešio. Poli je prvi pogrešio. Tako je, Petrući je pokušao da ne udari prednjim točkom u njegovoj zadnji i onda se izdešava Zarko koji koči, obara, pada. Tako je. Odlazi desno. A desno je ono što si Jelena ti rekla, čovek koji sa 17. mesta pokušao da... Koji je sjajno, mislim, on je uradio, on je izabrao putanju da se sklonio od svih tih nedaća, ali jednostavno fizici ne možeš da pobegneš. Nemaš gde. Ali pazi, kada pogledaš i dalje neverovatno... Pri tom, izvini, to je moto staza, znači šljunak je, nema izletnih zona od asfalta, ne možeš da spasiš motocikl, podigneš gotovo tu. Je. Ajde, jednostavno kraj trke. Ajde ga podigneš u moto kraj gotovo, prije sada. Gotovo već, oni su već u šestoj krivini dok je ti podigneš. Ti si na začelju, tu nema spašavanja. Posebno na toj stazi. A vraćamo se na broj njegovih incidenata. I ovo što si ti rekla jeste zapravo suština. Ne možeš da budeš 17. Dakle, ne možeš da budeš 17. Boriš se za titul. Od tome tek, u tom trenutku si vodeći u generalnom pasmanu. Da. Meni je najviše zasmetalo gledajući treninge i kvalifikacije njegova radnodušnost u izrazu lica. Znači, svi sedaju ili su besni, ili su zadovoljni, ili su tužni, ili su ovakvi, onakvi. Andrea Doviciozo seda i kao da mu je potpuno sve jedno. To mi sve smeta od početka sezone ove, a jednostavno eto kako se gleda, možda ja sad suviše posmatram te kadrove gde se on pojavljuje, jednostavno ja ne vidim nikakav žar i nikakvu želju da se tu nešto promijeni. Mislim da ne posmatraš, svi to gledamo tu nekako želju vozača. Iskreno, Andrea Doviciozo i Maverick Vinales trenutno kako stoje stvari jesu meni makar najveće razočaranje. S jedne strane Doviciozo koji je ravan, kao što si rekao, i koji stalno ponavlja, moramo korak napred, moramo korak... Dobro, kada? Ovo je osma trka, pred nama je ne samo šest kada, trka. Ne samo kada, ovo je bila trka, to smo već spominjali. Kad ćeš, ako nećeš u Barceloni? Da, ali on je bukvalno ni kriv, ni dužan bio vodeći u generalnom plasmanu sad pred veliku nagradu Katalonije. Mislim, da pa njega dobro, pitamo... Tako se, da, tako se razvija sezona. Da njega pitamo kako... Ni on ne zna odgovor. Mislim, on se smeje svaki put na konferenciji za štampu pred trku, zato što... je obavezan da se pojavi tu i on ali sedi čekaj, i smeje se. On je sam rekao, meni je smešno da ja vodim u prvenstvu sveta. Upravo to. Ali, znaš šta je tu meni problem? Ajde što si ti konstatovao da je smešno i da je to čudno. I nama je smešno da budeš sedmi i osmi u prethodne dve trke i da preuzmeš vođstvo. I ne samo preuzmeš, nego ti čak povećaš vođstvo u šampionatu u momentu kada bi ti trebalo zapravo da nestaneš sa radara. Ne, on povećava čak kako je to je nemoguća misija, ali on je to uspeo. No, ali niko se ne bi začudio da se desilo da on ni kriv ni dužan bude vodeći posle ove trke sad. Samo što je on trebao da preduzme neki korak koji nije uradio u kvalifikaciji. Da. Tako je, ali to hoću baš da kažem. Ti smeješ se, ok, u redu, smešno je da se ovo dešava. Kako ćeš da iskoristiš ovu priliku? Nikako. Bukvalno nikako, jer ja ne mogu da nađem opravdanje u tome, ok, ja imam problem. Ne možeš da samo konstatuješ problem. Dakle, Jack Miller... nešto izvuko iz tog Ducatija. Francesco Bagnaia, ja sam tipao da će biti njegova staza, ok, malo veća greška, ali, ej da, danas, da ne zaboravimo, potvrđeno da prelazi u fabrički Ducati. Dobro, to možemo kad izanaliziramo. Ne, ali ti znaš, ovo je jako bitno. Ja volim da dodam. Jako važna stvar. Ali jeste važna stvar. Ali Bagnaia je sada dobio, za nastavak to ćemo pričati, ali ljudi, dobio je produženje, dobio je potvrdu da je on fabrički čovjek. Ne samo to, od Bagnaia si mogao posle ove trke svašta da čuješ. Znači, čuli smo da imao problema sa zadnjom gumom, koja očigledno svi imaju problema s njom zbog te neke nove konstrukcije i tako dalje. Pričao je kako se rvao kada koči zadnjim točkom, koliko ima problema, koliko mu je bežao motocikl, kako je morao da nauči, bukvalno da nauči u petak prepodne kako više da koristi prednju kočnicu da bi mogao bolje da upravlja motociklom, sve od Dovicioza
Ali Banjaja se prilagođava, kao što jeste, on kaže, Adoviciozo... Jeste, ali kažem koliko on razmišlja o tome, koliko i nama prenosi te informacije, znači njemu je puna glava nekih sitnih detalja koje pokušava da primeni, pa mu nešto izleti pa nam kaže. Vi od Dovicioza jednostavno ništa ne možete da čujete. Ali vidi, Dovi je pričao, u petak je Dovicioza govorio o toj zadnjoj gumi, baš je govorio o tome koliko... Pa svi nju spominju, mislim. Da, ali kod njega je bio problem, kod njega je veći bio problem, ali dva problema su se desila. Kod Ducatija zadnja guma je problematična, da, nova konstrukcija, ali više ne možemo pričati o novoj konstrukciji. Ovo je sada osma trka ove sezone. Završili smo predsezonske testove, međusezonske testove, osam trka su odvezli u kratkom vremenskom periodu, to više nije nova guma. U svetu Moto Grand Prix to više nije nova guma. I onda dolazi problem sa novom gumom, sad nova konstrukcija, dakle sveža guma, kada je stavi pozadi, on ne može da postigne te rezultate. To mu je najveći problem u kvalifikacijama i to je rekao. A veliki problem specifični vremenski uslovi u Barceloni za ovo doba godine u periodu kada oni inače nisu vozili. I to mi je druga stavka, dakle ti imaš sa prednjom gumom sada problem sa tom levom stranom, što je zapravo Rossi izbacilo iz trke. Da. Ali, bih se samo na trenutak zadržao na Banjaji. Dakle, dobio ugovor, to je velika stvar, velika potvrda. Inače, zanimljivo, ljudi, ja se izvinjam, ali vi znate, ja volim te skokove. Rossi, koji je dobio ugovor, dakle, sa Petronasom potpisao, što kaže Lin Jarvis, šef Yamahe, inače, ugovor je sa Yamahom, pa onda sa Yamahe sa Petronasom. 17 minuta pre saopštenja za javnost su potpisali ugovor, to je velika stvar, Valentino Rosta i gde se rečenica završava da je taj tim full support. Da, što full se tiče support. Yamahe, znači, to je praktično fabrički tim Yamahe. Znaš ko je izgubio? Znaš koja je ironija? Ko je izgubio najviše? Franco Morbidelli. Mi ne pričamo više o tome. Morbidelli i ove sezone ima najslabiju Yamahu. I zbog toga je i izgubio toliko vremena. On je sam rekao sad. Da, rekao je posle trke. On je zato izgubio podijum na Kataluniji. Ali Rossi bila je konferencija za štampu u subotu posle kvalifikacija su Rossi i Jarvis imali posebnu konferenciju i baš je bilo pitanje da li će biti to full supported. Šta to znači po pitanju delova? Jarvis je tu pojasnio da Rossi možda neće dobijati tom brzinom nove delove kao fabrički vozači, ali će se truditi da to bude što pre. Da objasnimo za one koji eventualno ne znaju. To smo pričali prošli put, fabrički i privatni tim. I proizvodnja delova, o tome nismo pričali. Evo, ovde imate zupčanike iz menjača Williamsa. Bukvalno, ovo su zupčanici koji su iz menjača Williamsa. Vanja, znaš šta smo zaboravili da uradimo? To moramo da ispravimo. Možeš li da nam dodaš točak, molim te? Točak smo zaboravili, to je sramota, dakle, za mene. Ali ispravit ćeš grešku. Ispravit ću odmah, da. Nema veze što je Formula 1. Ovde ćemo da ga stavimo. Ovo je Vanja, videli ste ga juče u podcastu. Ko nije gledao, neka pogleda. Hvala, Vanja. Stavit ćemo ga sada, pošto nije planirano. Ljudi, stavit ćemo ga ovde. Malo je veće. Deki, ne smeta. Samo pazite da ne padnem. Ovo je točak sa bolida Carlosa Sainca iz 2000. Poturit ćemo ovu nasmenu šolju, nadam se da će nekoga razveseliti, ulepšati život. Dakle, ovo je točak sa bolida Carlosa Sainca iz 2016. godine Tora Rosa. Ovo je točak koji nam je Martin Nađ, nekadašnji mehaničar ekipe Toro Rosso, dao da držimo u studiju kako bismo promovisali humanitarnu aukciju za Lanu Jovanović. Trajeće aukcija, ja ne znam tačan datum, šta do smo rekli, 5. oktobra u podne. Tu su dame uvek da me podsete, dakle, do 12 sati na Limundu je. Mi, nažalost, ne možemo da ubacimo link u video, možemo u description. U descriptionu ćete naći link, aukcija traje, ne znam sada prema najnovijim, dakle, gde smo kada je reč o prikupljenim sredstvima, potencijalnim, 70.000 dinara i dalje. Dakle, ja se nadam da ćemo naći nekog ko može da ponudi više. Ovo je autentični točak sa bolida Formula 1. Vrteo se kod Carlosa Sainca, ga je Martin kupio u 2018. i na internoj aukciji, to imamo i potvrdu, Alfa Tauri tim se javio i poslao potvrdu autentičnosti ovog točka. On je za sada samo kod nas, kako bismo promovisali ono što je Martin odlučio da uradi. I eto, inače 8.08 na 30.30 u Republici Srbije, mi ćemo baciti žiro račun i sve ostalo u description, ko će da pomogne. I ovo je najvažnija stvar koju imamo da spomenemo, točak će biti kod nas dok se ne završe aukcije i onda ga nosimo kome god da je pripao, to je kog god da je ponudio najviše aukcije. Ja se izvinjam još jednom, ovo je moj propust, dakle, jeste da pričamo o Moto Grand Prix, a i ne veze što je točak Formula 1, mi smo automoto zajednica, tako da je on tu i ostaće tu do kraja snimanja. Dakle, da ga iskoristim sada i iz druge perspektive. Ovo napraviti je vrlo zahtevno.
Ovo ne može, to je fabrika, kada pričamo fabrički tim, nije to fabrika koja proizvodi, na primjer, onu tamo Yamahu koja nam stoji u studiju, ne, to je fabrika koja proizvodi delove specijalno, to su prototipi, zato se zovu prototipi za Formulu 1, to je Moto Grand Prix. Da, evo, to smo sad imali primjer u nedelju, Lance Stroll je imao nove delove na bolidu Racing Pointa, na trci u Sočiju, velika nagrada Rusije, nije imao Sergio Perez. Ne zato što nužno je Stroll sin vlasnika, već zato što ne možete da proizvedete tom brzinom. To je zaista kompleksan proizvodni proces. Razbio je bolid nenamerno, pukla mu je guma, isečen deo iseko gumu, odleteo je u zaštitnu ogradu u Muđelu, zapalio se bolid, morali su da unište bolide da ga ugase i nisu imali dovoljno delova. Ista priča je u Moto Grand Prix. Neki, jedan od, u KTM-u su rekli, nema veze da li je Tech 3 ili je fabrički tim. Ko je prvi u šampionatu, prvi dobija delove. U fabričkoj ekipi Yamahe zna se. Ko je u fabričkom timu, prvi dobija delove. Zato će Rossi kasnije dobijati delove. Ali za Morbidelija nije čak ni ta specifikacija. On ima specifikaciju koja je nivo ispod onoga. Jer, koji dobro, je to je definisano na početku sezona, on je znao. Da, ali tako će ostati i sledeće. Tako će da, ostati da, i sledeće. Sledeće. Pa dobro, mislim, vidi, ti potpišeš neki je. Ugovor i pristaješ na ali da. Stvari. Rekao, ali upravo to što si rekao, to je taj neki tempo razvoja. Oni bi vjerojatno voljeli da imaju šest motocikala tako iste je. Specifikacije, ali jednostavno tempo ne razvoja to ne dozvoljava, zato što su to prototipovi koji moraju da se razvijaju. Nije, je. Nije jednostavno napraviti dovoljnu količinu delova da svi, osim, ne znam, možda pramak. Da, da. Možda Ducati to možda uspeva nešto da uradi. Možda će morati i više delova ali da prave. Verujem, kad sam ih već spomenuo, verujem da će taj Petronas Rossi biti u smislu nekih pramakovih motocikla. Jeste, je ali bilo je, zanimljivo, da. Bilo je zanimljivo isto pitanje na toj konferenciji za štampu, pošto je bilo pitanje da li je Rossi svoju prvu titulu osvojio kao vozač fabričkog tima ili kao vozač privatnog tima, pošto je to bilo Nastra Zura Honda, i njegov odgovor je bio, to je bio privatni tim. Tako da, zato što objasnio je on i zašto, iako mi svi gledamo to kao da je u stvari bio fabrički tim, pa, ali Rossi kaže da je definicija toga da pa je bio... Pa definicija je zato što jednostavno nije bio u bojama. Pa da. Ne, i nije dobio delove tom brzinom. A ne, da li, ali kompletna ekipa je bila... Jasno, jasno. To je zanimljivo pitanje. Ne, dobro, to su neke ali... stvari da oni mogu da se igraju, ali ovde na ovaj zvaničnom saopštenju je stajalo da će Petronas Yamaha sledećeg godina imati full support. Da, jasno. E sad, ali ljudi... u kojoj meri će to biti? Ne, mislim da je to Rossi, da je Rossijeva definicija bila pre to, ja sam osvojio titulu i kao član... Pa dobro, ja verujem da je možda i u nekom delu pregovora, u nekom trenutku, možda od jednog uslova bilo da to istoji, ali ipak je to Valentino Rossi, tako da ne verujem da... To baš hoću da kažem, vidi, da. I tad je bio Valentino Rossi i danas je Valentino Rossi. On dolazi, dobija ceo tim inženjerski, mehaničarski, jednog Michaela Duona. Mick Duon ti je čovjek koji svoje pet titula za redom stvorio. Ovo su sve kosturi dalje Duona. I cijele te australijske škole, još od Wayne'a Gardnera, te Jeremy Burgess je još tada postavljao principe koji su kasnije nasleđeni i usvojeni. Da, ali taj put se završava na kraju ove sezone. Jeste, Alex Briggs, da. Brent Stevens, možda neće samo više pauza. Biti tu. Može samo pauza. E, tu sad dolazimo do nečeg što smo pričali. Čekaj, jel ćemo da pređemo na to ili ćemo da završimo sa Banjajom? Pa ne, ali vidi, vratit ćemo se mi na Banjaju. Mi smo stigli u drugu krugu u Barcelonu. Čekajte, ali to je Lab 76, da. Mi imamo te krugove koncentrične, ali vidi, vratit ćemo se, nemojte da brinete, znam da ste zabrinuti, idemo gledate dok kamera nije na vama, ali bez brige. Dakle, ja se nadam da je publika navikla. Ljudi, ali ovo je podcast, da, ovo su naše emocije. Mi možemo da strukturiramo sve vrlo uredno. I to, ali ja hoću emocije. Izvinjavam se što vas gnjavim, ali to je tako. Jer meni je ovo super priča. Pazi gde smo mi stigli, gde smo otišli. To je kao kad surfuješ i onda otvoriš neku stranicu. U, čekaj da pogledam ovo i počeo si od točka, završio si na šoljicama za kafu. Kako, nemam pojma. Ali vidi, Alex Briggs je mehaničar koji 20 godina s Rossi bio je s Duonom. To je sad... I Brad Stevens, moramo i njega da... 18 godina, dobro. Samo. Ali moramo neka njega deca da... su punoletna. Ali moramo i njega da pomenemo iz prostog razloga, jer su njih dvojica deo tog tima skoro od početka. Briggs yes. od samog početka i zajedno sa Duonom. A Brent je došao malo kasnije, ali... Tu je, svi ga znamo iz garaže. Pa, da, ali to je ta ekipa koja i to je to, dalje je bio privatni tim. Imenom da, sponzorom da, nije bio Repsol, ali i tu imaš veliki utjecaj italijanskog zapravo lobija koji je takođe hteo jednog Rossija u bojama koji imaju veze sa njima. Nemoj zaboraviti, ljudi, dan danas makete
Nastro Azzurro, sad ovo nije digresija, ali Vanja, molim te. Da donesem ja jednom tu maketicu. Molim te, ovde. Moramo da je nabavimo za studio i tačno znam gde je. Ravelova ima da snimamo time lapse kako pravimo. Može, to su kultne stvari. Bjađijeva, ona crvena Yamaha i Duan i tako dalje. Ali, to i poslednja jestre... Rosijeva Honda. Ona iz Valencije. Da, ona je prelepa, zaista. Da. Zaista. To mogu da donesem, da pozajmim. Nikijeva zastava. Da. Tu je Nikijeva ja zastava. Mogu da pozivim, ne mogu da poklonim. Da, ali da donesem za sledeći studiju. Da uzmiš da je nosiš na 7 dana. Ne zastavu, dana. Nego aha, da donesem, maket naravno, da donesem. Ne, ja sam shvatio, ako želiš zastavu, vidi, pa tebi za Nikije ništa ne možemo da odbijemo. Dakle, zna se ko je obožavalac broj 1. No, da pokušam da završim rečenicu ono sa Briggsom. Dakle, Briggs, nažalost, ne ide više u Petronas i to je, da se dotaknem te priče. Petronas je postavio svoje uslove takođe. Meni se to dopada. Petronas, dakle, se nije samo presamitio i rekao šta god je potrebno, mada kad vidiš Raznana, Razalija, osmeh, voliki, potpisuješ ugovor sa Rosijem, dolazimo do neke što smo pričali, to je ipak Rosija. Da se mi ne šalimo, to je Valentino Rossi. To je ipak Rossi, ali ovo što si rekao, to je ipak i Petronas. Tako oni je. Ozbiljan novac tu ulažu i to jednostavno morali su da bude neko dvokanalno tako je. Mora da... dvokanalni dogovor. Jednostavno nije mogla Yamaha da postavi sve uslove, niti je Rossi mogao da postavi sve uslove. I to govori opet to što smo pričali, koliko da. Petronas dugo je u ovom poslu. Da, jeste i mislim, ima rezultate, nije to slučaj. Čuj, ajmo, ko je pobedio da. Ovog vikenda? Da. Ko je pobedio? Ali dobro, ali kada su oni pokrenuli tim u kraljevske klase, mislim da nisu ni mogli da zamisle da će dve godine kasnije za njih voziti Rossi. Ja mislim da to niko da, nije mogao da zamisli, taj strateški plan da je neko napisao. Nije mogao da zamisli da će Rossi dalje da vozi. Da. Da, da. Prvo to, kamo... To Rossi uporno ponavlja svakog vikenda. E, vidi, ali ja mislim da sve više prihvatam tu teoriju do 46. Znaš, pa, na ovoj ili zašto, onaj način. Zašto taj samo? Broj? Da, zašto taj broj? Zašto taj broj? Samo do 46. To znači ćemo mi da snijemo do 76. Da. Da. A, da. Samo. Jedan imaš još mnogo vremena, mi malo manje, da. Ali ovaj deo ovde, ali dobro. Znači ja nastavljam kad vi završite. Vidi, preuzimaš ti ranije ako treba, nije nikakav problem, ali vidi, ja vidim ovde jedan broj 46, vidim 21, ali imamo ne vidim. Imamo svašta. Čekaj, 76, ja mislim da mora da stigne nalepnica. Da se dotaknemo, ne dotaknemo, to je velika priča, ali paralele se prave. Dakle, Fabio Quartararo je u privatnom timu, ali je dobio punu podršku Yamahe, dobio i ugovor Yamahe na početku godine. To što je Rossi rekao, kada me Jarvis pozvao u februaru i rekao treba da svratim do tebe, rekao ovo nisu dobre vesti. I nije mu dao dobre vesti, ali je Rossi rekao zahtevam od tebe da mi daš fabričku Yamahu. I to naravno će Yamaha da da, ne samo zato što je to Rossi, već zato što je to, da, Rossi i posle svoje karijere, a to će tek biti zanimljivo, ali to ćemo ostaviti za kraj. Suzuki ili Yamaha u satelitskom timu, mada smo to već spomenuli pre nego što su globalni mediji to prihvatili. Slušaju. Dakle, poenta je da će Rossi sigurno dobiti ogromnu podršku, možda će malo kaskati sa razvojem, ali mislim da čak to nije loše i kada govorimo o tome da je bio privatni tim, Rossi taj deo priče lepo je rekao, međutim zna se iz njegove autobiografije, iz ranijih priča njegovih, to je bio fabrički tim, zašto? Nisu mu dozvoljavali zapravo da podnesi motocikl te 2000-te kako je on želeo. On zvuči poznata ta priča. Ove godine su mu dozvolili, to je bila Honda, sad Yamaha, e sad Quartararo, prošle godine isto nije imao dozvolu da radi baš šta je hteo, ove godine ima, rezultati su bolji. I ajmo da se vratimo, da se dotaknemo Quartararo, ljudi, ono je bila super brza trka. Ono što je Quartararo odvezao je ono što smo očekivali posle Hereza. Ja i dalje nisam ubeđen da će ovo biti svaka trka za Quartarara. Previše mi dalje podseća... Misliš samo španski će biti? Pa, to je jedna teorija. To je jedna teorija. Tamo je osvajao titule. Ali on je pobeđivao samo u karijeri na dve staze. Jeste. Mislim, on ima četiri pobede. Dve pobede na Kataluniji, dve pobede u Herzu. Igor je bio, Gašparević, pre nekoliko nedelja. Njegova teorija je da će on pobeđivati samo na španskim stazama. Međutim, ove godine to uopšte nije loše. Dakle, ideš u Aragon, pa da. Mada Aragon ne poznaje toliko dobro, ali ide u Aragon i ideš u Valenciju. Idemo i to četiri trke. Tako je. A samo dve pored njih. Lehmann i Portimao. Što je dobro za Fabija, ali da li je to teorija, ja ne znam da li je to teorija. Ne znam da li je teorija, ali jednostavno do sadašnji deo sezone je pokazalo, znači nije dovoljno, on ima tri pobjede i tri podijuma. To je to. Znači, nisu samo pobjede bitne. Bitno je da budeš malo konstantniji
i kad nisi sposoban i kadar za pobedu. A to još nismo videli. Da, znači da. Pobeda je ako sam odličan na startu, ako izbijem na prvo mesto i izvezem super brzu ekstra trku, pa čak i nije problem ako krenu problemi s gumom u poslednji par krugova. Da. Zbog toga mi je krivo što Rossi nije ostao na stazi, živo me zanima kako bi se ta trka završila, pošto znamo kako Rossi mnogo bolje radi taj management guma i koliko je bio raspoložen. Videli smo konačno ono što sam ja spominjao i ranije, na ovoj trci se videlo da je u stanju da taj motocikl vozi do maksimuma, ali da mu nije toliki napor. Na svim prethodnim trkama je imao veliki napor da vozi taj motocikl na maksimumu i jedva sam čekao taj neki finish trke, nažalost. Ne, nismo da stigli do toga, ali znači Quartararo mora malo više da uradi osim što su pobede. Mislim, zvuči onako čudno, ali je tako. Da, jer on dobro vozi i tokom treninga, dobro vozi i tokom kvalifikacija, ali u trci vrlo često nestane, kao što je bio slučaj prethodnih nedelja do Barcelone. A što se tiče Rosija, videlo se da mu prija, videlo se potpuno drugačije je meni izgledao ovog vikenda nego svih prethodnih, iako je u Mizanu bio veoma dobar i eto, i ostao je bez podijuma pošto ga je Mir pretekao, ali napravio je drugu nedelju zaredom. Ja ne mogu da se, mislim, prošle godine imao ta tri odustajanja, tri trke u nizu. Ove godine je napravio dve greške na dve trke gdje je stvarno mogao da bude na podijumu. Jedino to što sam ja, moj utisak je razlika između ta dva pada, što prošli put je sve nekako bilo na silu u Mizanu. Ovo je bilo tečno i ovo je samo bio neki trenutak nepažnje gde je on jednostavno poželao da drži kontakt sa Quartararom, što je bilo nemoguće u zadnjih nekoliko trka. Meni je to što, kako to je on, samo ta razlika. Meni kako se on poneo u Barceloni, mene je podsjetio na neke od svojih najboljih dana, zato što je jurio, nije hteo podijum, on je hteo pobedu tu. On je napravio grešku u toj poteri za pobedom. Mislim, to je pozitivna stvar svega. Upravo to. Jedino, eto, žao mi je što nismo uspeli da dočekamo taj finiš trke da vidimo kako bi, da, i meni, kako bi se on izborio sa Quartararom, da li uopšte imao priliku da to uradi. I meni je super to što sad ide Le Mans. Jer mislim da on u Le Mansu može da napravi, mislim da nastavi tu gde je stao u Barceloni, iako uslovi će biti problematični, ali uslovi u Le Mansu su uvek problematični. A da, ono što je, ajde da nastavim tu gde si stala. Karl Kračov rekao, ljudi, prognoza kaže minus jedan u jednom trenutku sneg. Će biti u Le Mansu. Sneg, da. Imamo, a to smo znali da nas čeka. Le Mans u oktobru, to je nevolja, piše, čudno piše Le Mansu, Le Mans. Mislim, ja sam bila u Le Mansu u julu mesecu i smenjala su se 4-godišnja doba u sred jula. Standardno, 24 časa Le Mansa spominjali smo. Da, ja sam bio u jakni uveče na 24, mislim uveče, znači 5 popodne, već to ne više 6, mesec. Već si bez problema u jakni. To je prosto tako. Da, ja sam usred jula tako bila. Da. Ja još nisam bio, ali eto, nadam se da... Idemo svi zajedno. Pa naravno, ali moramo da odemo i na trku MotoGP-a i na 24 časa Le Mansa. Ja mislim, to je jedini pravi. A molim te, imamo tri trke na koje moramo da idemo u Le Mansu, moramo i na motore 24 sata. Da, može. E, ali znaš šta bih ja još više voleo? Boldor, Manjikur bih voleo sa motorima. Meni je to san od uvek. Dakle, Manjikur generalno, iako je tamo negde daleko od urbane populacije. Očekaj, zar nisu prebacili Boldor na Policard? Da, ali ja bih voleo na Manjikur. Znam. Policard je okej staza, ali meni je Manjikur san. Ne znam, možda zato što smo odrasli u tom periodu kad se Manjikur pojavio. Jeste, mislim da bismo mogli, ali moraju prvo da vrate. Dobro, svako slučaj idemo u Francusku, koliko ja vidim, dakle, na turneja po Francuskoj. Može. I da se vratimo nije na Francuze. Da, nije nedostižno. Nije nedostižno. Ali par stvari ste spomenuli. Ajmo Quartararo. Quartararo, da, još uvek nije dobio, još uvijek ne znamo da li je Quartararo najzad počeo da radi ono što smo očekivali posle Hereza. I dalje sam skeptičan, stojim pre onome što sam rekao na početku sezone, pre početka sezone, mislim da nije nivo Marka Markeza. Da mu je za to potrebna pobeda, to je štiklirano. Sada mora konstantno to da radi. Evo, baš smo komentarisali nešto. Kako se rađaju šampioni? Gledamo i u poslovima raznim, i u motociklizmu, i u fudbalu, čemu god. Ne možeš da igraš, igraću super kad dođe playoff. E, tad ću da budem najbolja verzija sebe. To dobro. Može samo u NBA ligi. Pa, otprilike, ali stvarno. Ali u NFL-u ne tamo možeš. Je mnogo utakmica. Pa ne, tamo je mnogo utakmica. U NFL-u je malo utakmica, u MotoGP-u je malo utakmica. Da, tako u NBA-u
jedino sebi možeš to da priuštiš, zato što imaš 82 utakmice u regularnoj sezoni i onda ti se prava ekipa pojavi tek posle. Ali ovde, ne. I to je to, zato je meni inače NFL. Ti moraš da tempiraš formu, ti opet svaku utakmicu ne možeš da pustiš utakmicu. Ti ne znaš da li si zbog toga izgubio prednost domaćeg terena u play-off. I u velikom si problemu ako dođe do i lakše povrede ključnog igrača. Misliš, pitaj New England. Tako je. Pitaj New England prošle sezone. Ne, vidite, ja nisam ja to uvodio, ali evo imamo ovde predstavnicu New England. O, izvinite, sport kluba. Da, čekaj, za koga sad navijaš? Za New England. Dobro, dobro, no, aluzija. Aluzija je bila jasna, ali okej. Okay. Slušaj, ja nikad nisam navijela za Patriotse zbog Toma Brady-a, tako da neću ni sad nastaviti da pratim Poštujem, njega. Poštujem, samo pitam, ništa drugo. Zna se ko je moj favorit. Cam Newton sada. Julian Edelman i dalje. Čekaj, ovdje imaš potvrdu tamo sa leve strane, dakle, da ne imenujemo, ali dobro, imaš apsolutnu potvrdu. Dakle, kažu zašto, nemam pojma, ali eto Julian Edelman. U svakom slučaju, dakle, kada govorimo o trkama, Quartararo mora iz trke u trku. Ima jedna osoba samo koju ja trenutno vidim da to radi, zove se John Mir. Misliš, on to malo i bolje radi. Tako je. I ti, ja imamo anegdotu o tome, o tome njoj često pričam. Dotaći ćemo se još jednom. Oću da Quartararo ipak, evo, da ipak završim Slobodno. Nešto. Quartararo, dakle, to nedostaje. Da ne ponavljam ono što ste već rekli, vidjet ćemo. Ide u Francusku, ja mislim da će ogroman pritisak biti na njemu u Francuskoj, da uopšte mu neće biti lako zato što ide u Francusku. Sjetimo se prethodnog Francuza koji je došao tako na krilima slave, dolazimo, bit će Marseljeza u Francuskoj i pada. Nismo je slušali još zbog njega. Tako je. Poslednji koji je omogućio Marseljezu u Francuskoj na motoru je bio Louis Rossi u Moto3 kategoriji i to se i dan danas pamti. Louis Rossi koji je sada stručni konsultant za francuske medije. Vidjet ćemo. Ja sam skeptičan da će mu uopšte biti lako, ali ako je nešto pozitivno za njega, a samim tim posredno i za Rossija, to je što idu u hladnije predele, Yamahi prijaju niže temperature. To smo sada dobili kao potvrdu. To se dešavalo prethodnih godina. Trening 1, trening 3, Yamahi su stalno tu, dođe popodnevni trening, zadnja guma se topi i proklizala. Ove godine se topio Jerez, funkcionisali po hladnom vremenu. Mislim da je to jedan od detalja koji je pomogao Yamahi i ono što si rekao, šta su radili u Mizanu, nemam predstavu. Ali ljudi, još jedna pobeda u 8 trka, 5 pobeda Yamahi. I Rossi, moj tip pre nego što je pala kiša noć pre trke je bio Rossi. Kada Jeste. Pogledaš tempo, Rossi, non stop. U kvalifikacijama prolazi direktno Q2, ok, treće kvalifikacijama i ono je bila ljuta trka. Ko je bio u Barceloni, bili smo svo troje. Znamo koliko je ta staza. Pun gas je na nizbrdici već. Ti si već na nizbrdici, ti kočiš prednji točak, neminovno će se zadnji podići kod motocikala, ulaziš u tu prvu i onda tu odsudnu desnu krivinu levo za Rossija. I tu vidiš već kako se ponašaju, ljuto je vozio, mnogo je dobro vozio Fabio Quartararo. Zaista skidam kapu, možeš, to mi je lepota Barcelona na motoru, vidiš koliko je to tamo sve ljuto, 350 na sat i Rossijeva greška, to ono deki što ti napravi uvod, krivine u levo. To, ja mislim da sam se ponovio previše puta, ali nisam mogao da se ne ponovim. Ti čak, pa i oni su ponavljali. Tako je. Svi su ponavljali to. Samo tako te krivine u levo. 8 krivina u desno, 6 u levo i to često pričamo o konstrukciji gume. Dakle, guma kod motora. Često se kaže tvrđa je desna. Ne, nije tvrđa desna. Mekša je leva strana gume. Ranijih godina, tamo do 2015. do asimetričnih guma, imao si tu tvrdoću i biro si je po onome što će biti veće opterećenje. Pa ko izdrži na onom levoj strani. I onda su uveli u Bridgestonu, rekli, ajmo, asimetrična guma, mekša je zato što treba da zadrži temperaturu, ali ti ne možeš. Poslednja krivina u levo je 10. I onda ideš, ne, 11. zapravo, onda ideš 12. 13. 14. pravac. Sve desno. Prva i onda dođe ta druga krivina. I to je kraj. To je kraj. I apropo Rossija, evo, drinking game, nisam i Vanju sam spomenuo, da se hidriramo, dakle, preporuka. Da, ajmo. Pijte vodu, ljudi. Dakle, juče je bio drinking game, ceo podcast Vanja je bio gost u Formuli 1. Jelena, ti znaš kad dolaziš? Znam. Kada? Nemoj. Da ne govorim. Nećemo. Možete da naslutite šta treba da se desi i kada će Jelena doći u Formulu 1, ali dobro. Mislim da se nekom pita više od mene. Mislim da se neko pita više trenutno. Nikako će se desi taj moment. Pošto nikako, samo jedna trka je bila. Nego jedna trka je bila između. Dobro, vidi, to je već planirano. Pa zar si sumnjala ko će doći kad se to desi? Nego ti kažem da samo jednu priliku je imao.
pa je propustio. I, dobro, ali ako se vratiš u Moncu, i tu smo mogli da dodamo a još dobro, jednu... Dobro, sad biti na svakoj trci. Pa to je bio plan i Italijana, pustili su kadar da je 90. pobjeda pala. No, da se dakle vratimo ove priče o Rosiju. Utiska sam zaista da nije pala ta kiša uveče, da gotovo sigurno bi došao do pobjede i slažem se, deki, i meni je tako žao. Ne nužno ko bi pobedio, nego što nismo videli šta bi se desilo. Mislim da smo propustili jednu od većih drama u Moto Grand Prix iz dva razloga. Ne samo što mislim da bi Rossi bio uz Quartarara, već mislim da bi ih to koštalo vremena i da bismo imali i mira u celoj toj bici. Pa Suzuki su jednostavno bili su više daleko. Da, ali to kada krećeš na duel... Nedostao im je jedan krug, možda dva. To su i rekli, da. krug da. Za mira, ali zamisli sad Rossi koji napada Vinjalesa, to te sigurno košta. Vinjalesa, dotaći ćemo se Vinjalesa, nije bio ni blizu te priče, Quartarara eventualno uzvrća i eto ti ga mir. A dobro, a Rins? Ok, čekaj. Ne, sad imamo problem, mislim, vi svi kažu i oni kažu da im je falio jedan krug, a taj jedan krug im ne bi bio potreban, ne, da su dobro, bili bolji u kvalifikacijama. Ali jednostavno oni nisu u kvalifikacijama ili gde da se smeste. Znam. To je bio prilike, te Yamahe su bile fenomenalne. Znam, ali... Da. Ljudi, pri tom Rinus, naravno, izvinjavam se, trebamo skinuti kapu, čovjek sa 13. mesta. I još uvek nedovoljno oporavljen. Tako, on je ciljao podijum. On je ciljao podijum. I on kaže šta ti je važnije od vožnje u trci nego da pobediš klubsku kolegu. Da. To je njemu prva stvar o kojoj razmišlja. Posle priča o drugim trenerima. Ali super su bili posle trke, moram samo baš onako kolegijalno i timski sve izgledalo fenomenalno. Pričali smo ti ja prošli put, njih dvojica ne razgovaraju. Dakle, pa odnosi ovog puta su razgovarali hladni. Baš. Tako je. Pazi, prvi put od 2007. Krisa Vermulina i Johna Hopkinsa, Suzuki ima dva vozača na pobjedičkom postoju. I mora kako su slavili. Jel možemo sad kada pominješ već Krisa Vermulina? Molim te. Gde idemo? Gde ćemo? Pa u Le Mans. Ja tipujem na pobedu Suzuki-a. Ok, čekaj. Za one koji ne znaju, 2007. godine, Chris Vermeulen po jednoj laganoj kišici, neočekivano za Le Mans, je doneo Suzuki, Rizla Suzuki doneo pobedu. Po da, došla sam prošle godine, u Brnu sam uprišla i rekla sam mu, ja imam tvoj poster u sobi. Tako da moraš da mi daš intervju. Ozbiljno, taj Suzuki je divan, enom stoji mi u sobi, tako da... Još jedna maketa, Vanja piše, dakle, evo, hidratacija i Rizla Suzuki mora da uđe u studio, definitivno. Ali da, Chris Vermeulen je poslednji čovjek koji je pobedio za Suzuki, eto konkretno u Le Mansu, ali pa, dobro, je bio dugi niz godina poslednji pobednik uopšte za Suzuki. Sve do Vinjale sa Silverstone, tako je. I to je pobjeda koja se pamtila. A pazi, meni šta je u glavi, u jednom momentu Chris Vermeulen vodi na Suzuki-u, na Kawasaki-u, Randy Deponije je drugi, Francuz na Kawasaki-u, i treći je Sylvain Gintoli na žutoj Tech 3 Dunlop Yamahi. Pazi, imamo Michelin, ne, imamo dva Bridgestona i Dunlop na vodeće tri pozicije u eri Michelina. Tek je posle Bridgestone preuzeo glavnu car. To je bila luda trka, stvarno. Tako da ja očekujem neke slične uslove i ovoga puta. Mog tato izvao i njegov prijatelj je rekao, svaka trka ovako, ja ću da gledam motociklizam ako je to ovako. Pa ja mislim to je jedno od trka gde je mnogo ljudi su počeli da trakamo. Da, mene pitaju za veliku nagradu Holandije, onu najluđu trku poslednjih godina. Sa Millerom ili misliš posle toga? Ne, posle toga. Okay, posle toga, Marquez kad je pobedio, kad je bilo 100 i nešto preticanje za prve šest, na prvih šest pozicija. Dobro, i Australija 2015. je jedna lepa trka. Da. Je baš ali, bilo dobro, ali dobro, imamo ih mnogo poslednjih godina. Da, sad to je postalo posle geneza cijele drame u 2015. Ali čekajte. To, E da, vidim, Moto dvojke su postale najizvesnije, ali i tamo, deki, šta smo progovorili prošlog puta? Čekaj, šta smo rekli? Uvek se pojavi jedan speed up. Da. I pojavio pa, se još jednom, ali dobro. Mora. Mora tako da bude. Da, ali Rossi, zaista sam bio ubeđen da će moći do pobjede i drago mi jeste što se borio, čak i što nešto je izletao, ne mogu to da kažem, žao mi je, gledam čoveka i mislim se, zašto? Daj tu 200 to pobjedičko postavlje. Pa zato što si na limitu. Tako je, i to je rekao.
I njegova izjava, izvini, rekao je, baš ovo što si ti rekao, drugačiji su Mizano, ono što Jelena takođe konstatovala. Mizano i Barcelona su drugačiji. U Mizanu ja se nisam osjećao dobro, tehnički nisam bio dobar. Ovde sam bio dobar, brz od prvog do poslednjeg treninga, brz u trci i bio je potpuno slomljen. Ja ga ne pamtim da sam ga video tako indisponiranog. Ramena obešena, da se hvata za glavu, da je na konferenciji, ali kakav je profesionalac. Deki, evo ja ću biti, ako treba, ličan, ja samo istaći ću njega. Jedan od njegovih kolega je manje bio profesionalan, nije bio raspoložen, intervju sa 10 ljudi je trajao 6 minuta. Rossi je jednu izjavu davao 2 minuta. Ja mu skidam kapu. U momentu kad vidiš da mu je srce potonulo, taj čovjek je došao i dao izjavu, bio mega profesionalan. I veoma iskreno pričao, znači to nisu bile neke diplomatske izjave. Ne. Ali on, on je takav da. Uvek. Mislim, bio tako prvi je. Ili poslednji. I ključna stvar što je rekao, ljudi, ja sam išao na pobedu. To! Ništa me drugo super. Nije zanimalo, nije kao, jel nekako bukvalno su naše kolege htjele da ga utešu u smislu kao, ali bila je super trka, baš je ohrabrujući pozitiv. Pa kaže, ne, nije, ja sam htio da pobedim. Ali to je super. Ali rekao je kao, ako već moramo, imam šta dobro da izvučem iz ovog vikenda. Kao, pa do dobro, trke da, naravno, je sve bilo naravno, kako, kako treba. Ja uvijek pominjem, Rossi, nema to veze sa tim da li ga neko voli ili ne. Od vozača ne postoji profesionalni od njega. A dobra stvar je to što su mnogi to naučili. Ima onih koji nisu, ali Mark Marquez je to naučio od njega. Meni je Nicky Hayden 2015. godine u Mizanu rekao, Rossi je primer svima nama kako treba da se ponašamo prema medijima, prema navijačima. Ako njemu nije teško da sedi i da odgovara na jedno te isto pitanje, zašto bi meni bilo? Tako da, a Rossija stvarno... Stavio, stvari, sve ali, rekao. Ali stvarno, njemu postavljaju jedno te isto pitanje i on svaki put nađe način da odgovori. Izvini, ja se smijem, jer to ovako otprilike... Alora. Da, alora. I pošto se smeš, ti već ti je simpatično što god ima da odgovori. So, i onda krene razgovor. I'm very happy. A very happy, to su svi. Samo što ne treba drži lekcije engleskog svojim italijanskim kolegama, ali to zato isto im je šarmatno. Platio, zato im je platio profesor. Izvini, Franco, koji, Franco je primjer čoveka koji i tekako dobro govori engleski. Ali... A brat, izvini što mu se raspričao. Luka. Luka, što se raspričao poslednjih nedelja. A ti se ne bi raspričala od jednom Luka. Da, da. Crni Luka. I žurke i osta. Da, da, e, bit će žurka. Mislim, neće biti, neće žurka. Nema žurke kod mene. Ali dobro. Ali dobro, da. Da, ali to jeste zadivljujuće. I kažem, jedan drugi kolega, mi smo čekali intervju i sad sve smo najavili, pripremili, pojavio se i rekao da ne. Kraj. Ljudi, to se tako ne radi. Evo, ako neko želi besplatnu lekciju o profesionalizmu, otkrićemo to se tako ne radi. Otkrićemo jednom ko je. Da, jednom sad nećemo, da. Jednom priliku. Ali da, neko ko nije mala zvezda u Moto Grand Prix-u, čovjek se pojavi u momentu kada su ljudi zarobljeni u kućama, naše kolege, dakle, koje pogotovo freelanceri, dakle, deki, znaš o čemu govorim, to su retke situacije, tebi neko treba da da intervju i on se ponaša tako. Neprihvatljivo, ali zato sledeći put kad bude poziv, hoćete intervju sa gospodinom, što se nas tiče, sledeći put. Dakle, i to je pravilo. Ok, jel ti tako postavljaš stvari? Evo, možemo mi tako da postavimo stvari. Možda ćeš sledeći put naučiti, pa će se javiti troje kolega umjesto desetoro kolega, pa ćeš reći, čekaj, šta, gde grešim? Vidjet ćemo, ali... Sreća mi je u manjini, tako da... Veoma velikoj manjini. Ali imam dve stvari gde su mi se rodile u glavi. Rins, koji je fenomenalno bio, pričao sam o Rinsu, to nisam stigao da ga spomenem. Bottas, za mene, Valtteri Bottas pobedio je na velikoj nagradi Rusije, iako Vanja i Paja kažu, ok, frustracija je izbila i tako dalje. Meni je njegova psovka po završetku trke razočaravajuća. Dakle, da je prvi put u njegovoj karijeri, rekao bih, cool, ok, dešava se, imaš nešto da nam poručiš. Ali ti posle pobede na takvom događaju, devete pobede u trci u karijeri, nalaziš za shodno da se obraćaš ljudima koji su tvoji kritičari i da im kažeš šta? Da, ne mogu ni da ponovim psovku. I to ti je cela poruka koju imaš u ovom trenutku, na mestu gde najzad imamo gledaoce, na mestu gde si zabeležio pobedu koja je prva pobeda još od početka sezone, koja je činjenica i došla posle kazni tvoj klubskog kolege, ti nalaziš za shodno da se postaviš na takav način. Meni je razočaravajuće, ali bih više istakao, da, i Rosija koga smo istakli, Rinsa, kakav gospodin, koji je treći u Moto Grand Prix trci, koliko god da voli Moto Grand Prix, biti prvi u Formuli 1 i treći u Moto Grand Prix nisu isto, koji kaže, ovo posvećujem svima porodicama koje pate od posljedica pandemije COVID-19. Drugo,
Luisu Salomu. Da. I treće, moj porodici. Nevjerovatno. Evo, da, trenutak, gde stvarno posjeduješ veliku količinu koncentracije da razmišljaš o tome, da. A ne samo da izbaciš neke svoje frustracije. To, svaka čast, da, Rinsu. Da, zaista, da. I taj njegov skok u Jerezu, žrtvovoj sezoni. Ne, ova sezona, baš sam htio da spomenem taj Jerez. To je to. Isto razmišljamo. Stvarno, ove sezone, ono, svaki potez je vrhunski. Gospodski vrhunski. I taj njegov hladan odnos sa Mirom je na gospodskom nivou. I to ono što si ti pričao, pa dobro, ok, ne moraju da se vole. Ne moraju da se, mislim, ali se poštuju. Nije obavezno da ne budu najbolji prijatelji, ali jednostavno vidi se da tu postoji neko poštovanje, neki džentlmenski odnos. Ja mislim da će takav odnos biti na stazi u slučaju da dođe do neke situacije. Da. Ja mislim da će neko od njih dvojice ispraviti motocikl ako je neophodno. Da. To su gotovo sigurno. A pazi šta su odvezli. Druga, ali on treća je koštao, pozicija. On je tim svojim potezom u Jerezu, M što je spasao Jacka Millera, M je uništio sebi sezonu. Na neki sezonu način. Gde imamo ove vezane gde je trke, imao, to je mnogo nezgodno. Da nije se povredio tada, mislim da bi bilo drugačija priča već sad. Pa i karijerno, šta je učinio? Ako Mir osvoji titulu, to će biti prvi šampion Suzuki od Kenija Robertsa mlađeg, 20 godina kasnije, a ti si taj koji je ranije došao u tim i koji imaš šansu da osvojiš titulu. To, ta vrsta nesebičnosti, ja mu zaista skinem. Mislim da tu veliku ulogu igra Davide Brivio. Da. Da je on ulio veliko samopouzdanje u bojici, gde, naravno, ne mogu da citiram, mogu samo da karikiram, da je jednostavno da je čovek rekao, šta god uradili, vi ste nama isti, mi smo tim. To. I to se vidi. To. Jednostavno, rezultati ove godine pokazuju da je to. Pa kako su slavili? Če niko nije digao ruke od Rinsa zato što je povređen. Ne. Jednostavno dobio možda još veću pažnju u trenutku gde bi imao neki nivo da je sve okej. Okay. Verovatno i više od toga. I to oni vrate na stazi. Ali meni veća priča bila to dvostruki podijum Suzukija u odnosu na Quartararovu pobedu. Jer upravo ono što smo pričali, da li je iko pomislio da će se to desiti sad? Mislim, kad je krenuo i na polovini... Sa Aleksom na 13. mestu i sa svim konkurentima koji imaju. Ajde, Mir. Od Mira smo navikli da je odličan u drugom delu trke poslednjih nekoliko nedelja i nekako je bilo očekivano da će da se probije. Ali za Rinsa mislim da se niko ne bi kladio do 20. kruga da će biti na podijumu. Čak i da se... I sa ovim Rosijevim odustajanjem i sa tim što je Morbidelli počeo da zaostaje. Vidi, od Rinsa, rekao sam na početku trke, može mnogo, ali ne sa ove pozicije. Ne sa ove pozicije, ali tu, deki, dolazimo do onog što si ti spomenuo i što se spominje generalno Suzuki koliko je savršen motocikl. Ima dovoljno snage, dovoljno visoku maksimalnu brzinu da bude konkurentan i u Barceloni i u Mizanu kada reče o pokretljivosti motocikla, i mislim da smo dobili odgovor na to. Yamaha, skidam kapu kako su ovo izveli, ali takođe Yamahi je potrebno to, start iz prvog, drugog startnog reda, mada kritike za Maverika Vinjalca, koliko god govorio da sam imao, jer ono što je moj problem je da ne ima moj motocikl veću maksimalnu brzinu, ja ne bih bio u ovoj poziciji. Okay. Još jedna, ja se stalno se vezujem za neke njegove izjave, ali prilično me pogode kad izgovori nešto. Ovoga puta je rekao, mi smo došli u Barcelonu sa motociklom koji je podešen kao motocikl u Mizanu, zato što mi je bio fenomenalan. Odlično sam se osjećao na njemu. Krenuli smo s njim, ništa nije valjalo, krenuli smo da menjamo, da vidimo gde ćemo stići i nismo nigde došli. To vozač jednog fabričkog tima Yamahe, od koga se očekuje da bude svetski šampion, da. Mislim, da se razumemo, on je doveden u Yamahu da bude svetski šampion. Da zameni Valentina Rossi. Da ti u toku jednog dana dođeš negde da nemaš pojma gde si, meni je to stvarno neprihvatljivo. Ne znam kako si me pogledao prošli put kad sam ja pričala o Maveriku Vinjalesu. Kako sam te pogledao? I šta sam ti rekla? Sad prekrstila si ruke. Da. Ok, kako si me pogledao? I šta sam ti rekla posle one pobjede kad si rekao da je utišao kritičare? Nije nas sve utišao. Nije nas sve utišao. Tako je, ja sam ti potvrdio šta sam ti odgovorio. Nije, ali još nešto si dodao, tako da... Ne znam, piše ovde, ali... Ali uglavnom, mene... Jel mogu da budem iskrena? Maverick Vinales i njegove izjave me mnogo nerviraju. Znači, ja ne volim da ga slušam ni kada pobedi, ni kada je poslednji, ni kada napravi grešku. Zato što mnogo se folira. Od početka ove sezone je rekao da je preuzeo Rosijev stav, sve je super, sve ovo. Ja njega kada slušam, kada pobedi ili kada osvoji polu poziciju, uvek je ista priča.
ja sam zadovoljan, kao robot izgleda u tom trenutku kada priča, smeška se i priča, a imam osjećaj da nije tako. I onda dobijemo posle 5-6 trka scene u boksu koje me podsjećaju na ono Lorencovo vreme kada se vrati u boks i počne da divlja. I dođemo do toga da pobjedi, sve je super, i onda dođemo u Barcelonu gde nema nigde, gde ga nema nigde i gde ne zna šta se dešava. Ne, ta izjava stvarno, kako? Kažem, izjava kao je krenuli smo sa setupom iz Mizana i nismo nigde stigli, to jednostavno nije. Ali, a pri tom imaš 3 motocikla identična kao tvoj, pri tom jedan je mnogo slabiji, koji su mnogo bolji od tebe. Znači, da li je samo... A i gospodin u garaži, mislim, pored tebe u garaži, pa upravo mnogo to, znači, bolje imaš, funkcioniše. Imaš Rosija koji mnogo bolje funkcioniše, imaš Quartararo koji funkcioniše vrhunski i Morbidele koji vozi motocikl koji je lošiji od tvog, mislim, to je činjenica. I ne lošiji, nego jednostavno zastarelije tehnologije. Tako. A ima i pristup podacima svih. Tako je. Svih. Znači, čekaj, nije onda samo da je neko drugi kriv za to što ne znaš gde si stigao. Pa, moj veći problem je, Jelena se to dotakla, najveći problem je sledeći. Dakle, kada je pobedio u Mizanu, to je to, kraj. Mi smo, sad ćete da vidite ko sam ja, šta sam i šta će da se desi. Pet dana kasnije, nema ničega. Pritom, Yamaha dolazi u Barcelonu sa nekim stvarima iz nekog paketa. Vidim i to, niko nije očekivao. Pritom, oni ne mogu, ne smeju motor da diraju. Agregat ne smije da se dira. Skidam im kapu, koliko god smo ih kritikovali. Znači, ti si dosta testirao, kao i svi ostali. Znači, upoznat si sa svim tim nekim, niko tebe nije sigurno ništa krio. I kako je moguće da sad ti ne možeš da ponoviš performansu, ne Petronasa, koji definitivno izgleda bolji deo Yamahe, tim, ali bolji deo Yamahe ove sezone, nego tvoj klubski kolega koji odlazi, koji je mnogo stariji od tebe, koji ima mnogo problema i na prethodne dve trke ima mnogo problema, i ti onda dolaziš i ne znaš gde si otišao, kao krenuo si nekom stramputicom, gde kapiraš kao prva, druga brzina su super, imamo problema sa među ubrzanjima, ti sve znaš šta je problem, a tvoj motocikl ne funkcioniš. Vidi, meni je Franco Morbidelli, upravo sam to htio da kažem, primer, Franco Morbidelli je tek sada spomenuo na polovini sezone, podsjetio sve, rekao sledeće, da, imam nešto loši motocikl, ne mora da znači da je to loši motocikl. Mislim, moram i to slušalcima da objasnim, ne mora to da znači da je to loši motocikl. Ajmo ovako, i on je rekao, to je starija verzija, ali ima dve stvari koje napomenu, ne želim da to ističem, i s druge strane, prosto neophodno je da se zna, jer ni on ne sme da to ne izgovori. Ako ne izgovoriš, niti vršiš javni pritisak na Yamahu da ti da nešto bolje. Ipak si ti sada pobednik, osvajaš pol pozicije, ti si uradio neke stvari koje nisu mala stvar, ti si Quartarara pobedio u jednom brzom krugu. Ja, hoću to da kažem, on je pobedio na tom starom motociklu. Pobedio, isto kao Quartararo prošle godine što je pobedio Vinales i Rossi, ali ima još jedna stvar. Rekao je, ali ja sam zaslužio ovaj motocikl. Moje vožnje nisu bile dovoljno dobre da zaslužim bolji motocikl od ovog motocikla. To je ono što se meni dopada kod Morbidellija, i u kontekstu onoga što Vinales izgovara, Morbidelli nije tražio opravdanje. Ljudi, imam to što imam jer sam ja dovoljno loše vozio. I on je rekao, mene je Rossi naučio da rezultati govore. Moji rezultati su rekli da ja ne zaslužujem bolji motocikl od ovoga. Kraj. S ovim ću raditi najbolje što mogu, i to isto kraj. Vinales dolazi i govori o svom motociklu. Kako možeš da govoriš o svom motociklu? Tvoj motocikl je bio prvi, potencijalno drugi i svakako četvrti na kraju trke. Kakva je to sada priča o motociklu? Pri čemu si na prethodnoj trci govorio, evo šta smo uradili, mi smo našli kako mi sve znamo, mi smo najbolji na svetu, sad ćete tek da vidite. Da, ali meni je veći problem na ovoj trci za veliku nagradu Katalonije to što je objektivno Maverick Vinales pobedio jedino Kyle Crutchlow i Breda Bindera. Mislim, ispred njih je. Da, on se vozio bukvalno čito vreme, se vozio se ispred njega. Ispred njega je Danilo Petrucci, koji je ove sezone, ne znam šta radi, u lošoj formi. Ali na Kagami svaka mu čast, on je jedini vozač koji je svaku trku završio među prvih 10 ove sezone. I, koji takođe ima stari motocikl. Da, koji ima stari motocikl. Ali, neću ni da pominjem. Ne mogu da... Ne, sami se žalim se, ali je stari. Da, ali motocikl, ne mogu znači, da... Ako pričamo sad o toj relaciji, tako je, isto da, stari motocikl. Tako je. Od svih ostalih, uz dužno poštovanje i Alešu Espargaru i Aleksu Markesu, ali on je pobedio jedino njih dvojicu. I to u trenutku kada su njima gume baš počeli da degradiraju to, ozbiljno. Ali ne to, da. Kyle Crutchlow je povređen čovek. Da. Znači, nema šta nije povređeno na njegovom telu.
mislim, ali ozbiljno. Uključujući ligamenti noge koje je pokidao kada je izlazio iz kabine, mislim, u kojoj su radili test za COVID. Jedna ruka, druga ruka. Mislim, na društvenim mrežama možete da vidite neke eksplicitne sadržaje, da ih tako nazovem, njegove ruke i ostalog. Znaš šta mi pada na pamet? Da potražimo, da imamo analizu pratilaca, da li ga prate medicinski studenti, ortopedije i generalno. Da, znači ono... Jer ono je kao da ste na enciklopediji za medicinu zapravo. Malo otvoren deo tela, tako je. I da. To uživo. Tako da, Maverick Vinales je samo njega pobedio. Da, razočaravajući, zaista razočaravajući trka. Nije baš da mu je neko dostignuće. A vidi, 7 poena i ne samo to, ti sad ostaješ 18 bodova i pored toga ti tvoje psihološko stanje koje će biti? Koje je tvoje psihološko stanje sada? Dakle, ti kao u krug, stalno idemo u krug s Vinjalesom i nažalost to je ono što smo pričali, mi već sada znamo i da bacamo novčić kakav će se pojaviti sledeći put. Ne, mislim, ali tako se ne osvajaju titule. Tako je. Ti si seo na motociklu posle jednog čoveka koji je vrlo dobro znao kako mora se izbije na prvo mesto, kako moraš konstantno da voziš krugove u desetinku, a ti imaš uspone i padove od vikenda do vikenda. Mislim, ja bih volela da znam zašto Yamaha toliko polaže, zašto je, ima toliko poverenje u njega. Ja ne znam čime je on to zaslužio, osim što je jedini koji je pobeđivao na Yamahi u poslednje dve godine. Mislim, nije me on ubedio da je on materijal za šampiona. Mislim, to sam pomenula i prošli put kad sam bila ovde. On mene nije ubedio, a ovo mu je sezona kada mora da se dokaže. Sledeće godine dolazi Fabio Quartararo. Mislim, jasno je ko će tu između njih dvojice da bude prvi vozač. Mislim, vidi, Quartararo ima još jedan kvalitet, on je zvezda. Dakle, neko je pitao sada, Mir, dečko koji je drugi u šampionatu, 8 poena zaostaje i koji vozi fenomenalno, pazi, prvi vozač od Kenija Robertsa mlađeg, koji je zaređao 3 pobjede plasmana na pobjedičko postolje na Suzuki, u 20 godina se to nije desilo, u 5 trka on je 4 puta bio na pobjedičkom postolju i da nije bilo prekida trke na velikoj nagradi Štajerske, mogao je do triumfa. On ima tipa 5000 pratilaca na Instagramu ili Twitteru, ne kažem bukvalno 5000, yes. Ali, a Quartararo je u milionima, Quartararo ima taj zvezdani sjaj. Vinjales meni isto slično, nema zvezdani sjaj, ne. Da kažeš, to je zvezda kao Rossi, koga želiš po svaku cenu. Ja mislim, jeste da bi on zvezda, da ali može. Nije, što bi ti rekao, nema perspektivu da postane vanzemaljac. Dok Mir i Quartararo to imaju. Da, apsolutno. Oni su već tu pa, idu ka tome. Mislim da ovim potpisivanjem najnovih ugovora za sledeću sezonu imamo, ako možemo tako da pričamo, znači Mir, Quartararo i Banjaje. Da. Znači to je neki trio koji ima sve preduslove da se nađe u toj grupi vanzemaljaca sa Marquezom. I svaki ima svoju fabriku. Koji je tu malo stariji, znači Marquez preuzima neku ulogu Rosija i tu dolazi neka homogena grupa vozača koji su po godištu isti po svojim nekim ambicijama, kvalitetu vožnje, inteligencijom. Ta trojica dolaze, priključuju se Marquezu i mislim da ćemo tu dobiti neku idealnu četvorku zato što sede na različitim motociklima. I dodaj na to sve Breda Bindera. Ja duboko verujem Binder sledeće godine, zaista verujem. Ali da će, ja bih možda... Jer je KTM tu... Pa to sam sad teo kažem, to je mnogo važnije kako će KTM da odgovori na sledeću sezonu nego sam Binder. On je pokazao da može. Ne bih ja Binder, mislim, meni koga je... Koga bi ti istakla? Pa Oliveiru više nego Bindera. Više nego Bindera? Da. U, to mi je skroz zanimljivo. Što? Ne znam, mislim, moja inače teorija je da je Binder osvojio titulu u Moto3 kategoriji zato što je naučio iz onoga što je se desilo Oliveiri koji mu je bio timski kolega godinu dana ranije. Tako da, mislim, shvatio je neke stvari. Ali vidi, ali on je shvatio, naučio i umalo nije bio i šampion i u Moto dvojkama. Da. Oliveira nikad nije osvojio titulu. Ali dolazi u fabrički tim. Ništa, je ovako, znači imamo ovu četvorku koju smo spomenuli, Marquez, Quartararo, mislim, Mir i Banjaja. To je neka prva grupa, da kažemo, prvi red. Ali iza imamo Rinsa, tako je, Bindera, Oliveiru i Jacka Millera. Savršeno. Znači imamo osmorku Apole za sledeću godinu. Pa sad možemo da ređemo. Čekaj, Apole. Znači, znaš kako, doći ćemo opet i onda ćemo samo reći na kraju nesrećni Tito Rabat ne pripada tu. Tako da možemo mi da nabravimo ceo grid, nije uopšte problem. Ali imamo i novo, izvinjavam se, pre Pola Espargara, koji doduše ide na Hondu, pa ćemo da vidimo kako će se, da li će biti kao Jorge Lorenzo ili će biti nešto drugačije. Dobro. Imamo Luku Marinija koji će najverovatnije doći i je Neubastijaninija. Kao što je rekao neki, doći ćemo, zašto izbacimo Zarka. Ali pričamo
Aha. Od toj mlađoj generaciji. Pola Espargaro je malo ipak, stariji od njih. Ipak neki kod tek... Naravno, on je stariji i mnogo godina je tu. Ovi sad momci koji tek sedaju, hajde da ne pričamo o njima kao nekim vazemaljcima, ali ovo je neka iskusna četvorka. Slušaj, koliko... koja ima za cilj da juri Marka Markeza. Znaš šta, ali koliko god ja volela Pola Espargara, ne mislim da je to moguće. Pa ne, mislim sve da okej, okay, nego on je jednostavno momak koji je već mnogo godina. Jasno, je tu je. I, ali vidi. Ova trojka, po meni, ova trojka klinaca, to je to. I super mi je što su na različitim motociklima. A meni je ovo, tako je. I svi, svi su na fabričkim motociklima. E to, pazi, Vinales da je ostao u Suzuki, ja i dalje govorim odgovorno. Suzuki i Vinales su savršenija kombinacija. Možda ta tvoja rečenica, možda njemu veliki problem pritisak zato što ja tako je. Može da bude. Ja to, znači, kod njega, seti se, Jelena, sedeli smo, da pali smo u nesvest kad je čovek ušao. Ne, naravno, tu pokazao čega si sazdan, mislim. Da, to ti je sito. Ali deki, znači, mogu si u Repsol Hondu ili u Yamahu i to je to. Ali i Ducati je njega hteo. Ne, ali vidi, savršeno deki rekao prošlo, da, inače Ducati, ali Ducati ga je hteo sad. Da. Ali vidi, ja mislim da on nije bio spreman za Ducati, jer naravno, za Ducati da moraš da promeniš ceo stil vožnje. Pa evo sad se sezona pokazuje da nikako ne bi bio spreman. Ko može na Ducati? To ti je test testova, Honda i Ducati. To ti je dva testa trenutno. To ti je ozbiljan test. Ali sam hteo da kažem za Vinjalesa. Dakle, taj prelaz, i ne samo, duboko sam ubeđen, i zašto govorim tu anegdotu, kada smo pali u nesvest, sediš na konferenciji za medije i ti ono što si rekao, mnogo je važno posmatrati čoveka kada je kaciga skinuta. Ja znam tačno trenutak kada sam znao da Ben Spies neće uspeti u Moto Grand Prix. 2012. Mugello. I stojimo ispred garaža, gledaš čoveka, kamere su ugašene, koji izgleda uplašeno. To deluje kao da izmišljam. Ne, izgleda uplašeno. Preko puta mu je Jorge Lorenzo, inače ostali smo dužni Jorge Lorenzo. Koja je razlika između Vinjalesa i Lorenza? Lorenzo kada se iznervira, ti znaš da će biti prvi. Ne jednom, nego da je to. Vinjale se samo nervira, ništa drugo, nema tu konstruktivnog. Lorenzo je težak za saradnju, ali Ramon Forcada i on su bili nezaustavljivi. Nego je pojento, kada vidiš čoveka, gledaš Bena Spisa koji sedi ovako, izbezumljeno, on ne zna šta s tim motorom da uradi, a ovaj pored njega čovek vrti u deli sekunde, tam, još izgleda onu kacigu Black Mamba, uništava svoj klubsku kolegu. Spis koji je veliki vozač, ali ne može to da uradi, i onda gledaš Maverika Vinjalesa, koji dolazi na konferenciju za medije, zajedno s nama sedi u publici i sluša Rossijev debrief. On je sad završio, mi smo slušali Vinjalesov debriefing i sedi Vinjales ovde pored tebi. Ti ovako pogledaš, šta ćeš ti ovde? On ne sme da te vidi ovde, on ti nije prijatelj. To ti nije prijatelj. Ne sme da vidi da ti slušaš, ali on je kao dete. On sedi i srećan je i zadovoljan je što je tu, ali to je malo drugačija liga. Marquez i Rossi će te pojesti. Pojesti, bukvalno će te pojesti. Ali ne samo on. I sad, ne samo njih dvojica. Pa sve nove generacije, vidi, Mir će ga pojesti, Rins će ga, svi će te pojesti. Dolaze, evo što je Jeca rekao, Moto2 momci su već spremni, već su naoštreni da traže svoje mesto u MotoGP. Jorge Martin stiže, da. Ljudi, Martin, šta, on neće biti agresivan. Martin je fantastičan vozač, i ti se smeješ, znaš kakav je Martin. Naravno. Pri tom dolazi u trenutak u ekipu u kojem nema sad velike zvezde. Mi sad mnogo pričamo o njima zašto su tu, a o njemu malo manje zato što u nekoj nižoj kategoriji, ali on dolazi u trenutku gde mu je sve otvoreno da on možda u nekom trenutku bude prva zvezda. Da se nametneš. Ko zna? Da se nametneš. Znači, ali opet je do tebe. Jeste. Ti si taj koji ćeš da formiraš tu atmosferu u oko sebe. I sad svi ovi rezultati, ti kad pogledaš pobedničko postolje, ti gledaš pobedničko postolje, Quartararo, Mir, Rins, koliko to dobro izgleda. I idemo u Francusku, dakle idemo kod Quartarara i Zarka na domaći teren. Zarko, ko zna šta bi radio u trci, nije on bio loš ovog vikenda, ali... Ne, i on ima super startist, kao Dovizioso, oni su lepo prošli s te strane, ali nažalost. Da, ali idemo u Francusku i da zasolimo celu stvar, ti si ga već spomenuo, dakle, slično razmišljamo, šta ako se stvarno Mark Marquez vrati u Aragonu, koliko god meni nevjerojatno zvučalo, sad se sve češće spominje da će on možda doći u Aragon. Ja sam šokiran, meni ona ruka ne deluje spremno, ali ako on dođe, čekaj sad, onda je sve, to je sve poludilo. Dakle, kad on nije dovoljno ludilo. Dobijamo još jednu nepoznanicu. Jer to je ono što je Deki rekao, a oni idu na Marka Markeza. Ja ne verujem da će biti sporiji ako se u potpunosti oporavi. Ja ne verujem da će njega, samo je pitanje da li će se oporaviti dovoljno. To je ono pitanje što i ti i ja. Pitanje je trenutka koliko će imati vremena da razvija taj motocikl za sledeću sezonu,
koliko će fizički moći da se pripremi i koliko su ovi momci koji dobijaju priliku na tim fabričkim motociklima, koliko će oni biti spremni da uđu u sezonu i da uđu u fajt sa njim. Pre svega, mislim, na Quartarara i na momke na Suzuki. Ljudi, ne znam, mislim, vas, 2021. Se već oblikuje pred nama. Moj brat je, mislim da je bilo još, znači, bilo je, ja mislim, pre Austrije, tu u Austriji, rekao sam, slušao je tebe kako si nešto komentarisao i samo je odjednom rekao, Mir će biti šampion ove sezone. Znači, još pre nego što je došlo do podijuma i to kako on vozi. Mislim, ja kad sam ga upoznala, kada je vozio još u Moto3, ja sam tog trenutka pomislila kako je on taj vozač koji bi mogao da prekine dominaciju Marka Markeza. Jer, ne znam, bukvalno njegova karijera je kao da je iz udžbenika u tom smislu, sem te jedne sezone u Moto2, i meni je strašno žao to što on nije ostao još godinu dana u Moto2 pa da osvoji tamo titulu, ali to šta je on radio, kako je on postupao, mislim, on je bukvalno primer kako treba da se radi. Jer zašto ja više nada polažem u njega nego u Quartarara? Zato što on nije propustio ni jedan jedini korak. On je tada, to je ta scena koju ti pominješ stalno iz 2016. godine, gde on sedi, proučava podatke, sluša šta mu se govori. On je tad bio u Leopardu, isto kao Quartararo. Quartararo to nije iskoristio na najbolji mogući način. Vidi, ja se sećam te večeri. Trčao sam oko staze, hteo sam da umrem. Ali okej, okay, istrčao sam stazu, neki su bili na mopedima. Jelena i ja odlazimo kod Kotura. Jelena zove Miodraga Kotura, koji je šef Leoparda. Čovek koji, ako vam nije poznat iz Formule 1, istražite malo. Ja se nadam da ćemo vam ga predstaviti na pravi način. Držao je tablu Mihaelu Schumacheru, ni manje ni više, dakle je bio tehnički, to jest direktor za logistiku i čovek koji su mnogi smatrali da je na neki način desna ruka Schumachera, ali bio desna, leva ili manje bitna, čovek zna mnogo toga. Veliki gospodin, hvala mu za sva domaćinstva i kulturu. Imao je od koga da uči, pazi, to je taj Ferrari koji je osvajao sve moguće titule i mi odlazimo kod Kotura na kafu. Ko sedi za stolom? Mir. Kako sedi? Ovako. Posmatra šta se događa oko njega, posmatra papire, uči. Ispred domaćinstva, na zadnjem točku bicikla, Andrea Locatelli i Fabio Quartararo se vrte u krug jedan oko drugog. To je njihova priprema za sutrašnju trku. Joan Mir istražuje. Subota uveč. Ko je osvojio titulu u Moto3? Joan Mir. Sa tom istom ekipom. Mučili su se te sezone, jedna pobjeda na Red Bull ringu, na KTM-u, vratili su se u redove Honda, prosto im više odgovara, nema to nije pitanje ko je bolji loši, s kim se bolje uklopiš, već osvojili titulu godinu ranije sa Dijanim Kentom, osvojili titulu, pa posle još jedno sa Lorencom Dalaportom i vjerojatno će osvojiti naredne godine i naredne godine još, to je neminovno. Neparne godine stižu. E da, imamo ovde, tu su nam Leopardovci, to je poklon baš od Kotura, dakle, monografija, svaki godine kada završe. Čekamo sledeću. Tako je. Ovu šampionsku sa Dalaportom. Ali to su divne stvari. E, čekaj da uradimo ovo. Zašto? Pa, kad su bili fini prema nama, evo je šampionska. Ali čekaj, fali ti samo, baš ti fali ona knjiga gde je Mir bio šampion. Da, ta 2017. Ta je kod Gagija. Da, ostala je kod Gagija, njegova za 2015. je kod mene. Ali, da se vratimo na Mira. Mir je taj koji to tad već pokazivao. To su to ti kadrovi kojima ti govoriš. Meni je to fenomenalno što si rekao. Gledajte ljude, to su ljudi. To je, ja ne znam da li dovoljno dobro možemo da prenesemo utisak. Dakle, idemo često, nadam se da ćemo ponovo češće ići, da ćemo ponovo biti svi zajedno na stazama, ali kad vidiš njih, drugačije razumeš kako se tu ko ponaša i šta može da uradi, pogotovo kad ih vidiš iza kulisa, kada stoje na nekom stepeništu s nekim pričaju, kakvi su kad ne moraju masku da nabace, mnogo ti to pomaže, a i čak tada maska ne može da bude uključena non stop, pogotovo ne kad si sišao s motocikla pa nešto pričaš. Zašto Markeza okružuje ceo njegov tim kada radi debriefing? Da niko ne bi čuo šta ima da kaže i video njegovo lice. To sad nama je žao, što ne možemo da pročitamo više, ali to je to. I Mir, od onda smo pričali, ja znam prošle godine kad smo pričali, ljudi, Mir može da poremeti Rinsa u celoj ovoj ekipi. Sad, da li će ga poremetiti? Mislim da i njihov odnos govori o tome da Rins ne želi da bude poremećen, ne želi da se zbliži s nekim
ko bi mogao da mu bude drag konačno i prema kome bi mogao sutra da osjeća slabost. To je moj utisak, jer poznajući Rinsa znamo koliko je bio odnos, neću reći napet, ali interesantan između njega i Saloma, ali to nije bio odnos bez poštovanja i ljubavi, samo nije bilo e, ajde da radimo zajedno. Ne, ne, svako radi za sebe i podržamo ekipu. Mir, da, mene, ali mislim da je opet taj važan moment da David je brivio, jer samo se treba nabrojati koji ljudi radi u nekim drugim ekipama i kako ovu godinu baš izgleda ne umeju da hendluju s obzirom koliko je napet. Gospodin Alberto Puđ, na primjer. Možemo da o tome da pričamo, njegove izjave da koje su otuđile ceo Moto Grand Prix i koje ne govore pohvalno, nije to njemu kao pojedincu, i on Hondinu ime takođe na jedan način remeti. Ali bio je jedan zanimljiv baš pre neki dan komentar na Twitteru da bilo je govor o tome da li je onaj, da li će titul ove godine biti vredna, ali onaj koji je osvoji treba da zasluže, to je zaslužuje mesto u kući slavnih istog trenutka kad je osvojio ove godine. O, interesantno. Da, tako da i ja sam nekako saglasna sa tim. Ali što se tiče Mira, samo bih se kratko vratila na to. On je naučio da pobeđuje i onda je počistio konkurenciju te sezone kada je bio šampion. Onda je otišao u Moto2 i pričali smo i prošli put to da je razlog zašto se samo jednu sezonu zadrža tu to što bi propustio priliku da uđe u neku dobru ekipu u kraljevsku klasu. I on poslednjih nedelja, mislim ono njegovo preticanje Rosija, ono je jedno od najboljih preticanja koje smo videli poslednjih godina, a ne možemo da kažemo da ih je bilo malo. Mislim, do meni njegove izjave je zapečatljivije. I to što je on ozbiljan, što je on ozbiljan, kako on pristupa svemu. Meni je on jedan od najozbiljnijih, mislim, jedan od trojice u šampionatu koji ima takav pristup, recimo. Pa vidi, sada se situacija promenila. Mi smo nedeljama govorili u 5 poena, u 4 poena, u 9 poena, u 21 poenu. Sada u jednoj pobedi, u 24 boda su 4 vozača. Dakle, vodeći je Fabio Quartararo, 8 poena prednosti u odnosu na Mira, 18 poena iza Quartarara je Vinales, 24 Andrea Dovizioso. Posle toga, Franco Morbidelli, 31, Jack Miller, koga nismo spomenuli, peti je prošao kroz cilj, ali trka koja je gotovo bila, ne mogu da kažem nevidljiva, ali jedna prosečna trka za Ducati. Miller je 6 i 33 boda za ostatka, Nakagami 36, Alex Rins je 8 sa 48 poena za ostatka, pa Miguel Oliveira sa 49, pa dvojica sa 50, Brad Binder i Valentino Rossi, tu bih stao. Da. To sada već je 50 poena, 6 trka pre kraja. Dakle, ako pogledamo titulu, Quartararo, Mir, Vinales i dalje Dovizioso. Pa meni, ja mislim, pomenula sam već, ali ja Vinalesa ne mogu da shvatim ozbiljno u ovom trenutku. Slažem se. Mislim, njegove šanse za titulu su mi iste kao Rinsove. I ko nam onda ostaje? A je li Dovizioso kao ozbiljniji od toga? Pa, ove godine. Ove godine. Pa, samo zato što je imao imao jednu pobedu, okej, okay, ali ajmo ovako, Dovizioso, da li je tebi neki on ozbiljniji kandidat sada u ovih posljednjih 6 trka? Pa ozbiljniji kandidat samo zbog tog broja bodova koje trenutno posjeduje i zbog čitave ove sezone koja se jako čudno razvija. To su neki njegovi aduti. Iskustvo ali, jedino. Pa da, ali jednostavno taj nastup njegov meni uopšte ne uliva poverenje, zato što on je potpuno ravnodušan. To je ono što mi smeta. Mislim, ono što smo pričali, on će sve prigrabiti šta se desi, ali on ništa neće uraditi da nešto predupredi neku situaciju i da on bude taj koji će da diriguje nečim. Ova trka je to pokazala. Znači, prilika gde si treba bolje da startuješ, da imaš bolju startnu poziciju, da bolje startuješ u trci, ništa se nije desilo. I naravno onda se dogodi to što se dogodi. Moglo se dogodi pre i kasnije, mogli u nekom kasnijem krugu da se desi, ali ništa ne znači ako si 17, 13, 11. Ne može tako, sezona se završava. Mir ima 4 podijuma, Quartararo ima 3. Quartararo ima 3 pobede, a Mir sa 4 podijuma je i dalje u borbi za titulu. Tako Mir je novi Dovizioso. To se izgleda tako radi. Nadam se. Da bi bio srećan. Možda želi neko drugi da bude. Ne, nego mislim Dovizioso u smislu neke uloge u ovom šampionatu. Znam. Pre to.
pre to. Znači, možda... neko ko je ekstremno dobar u pobedama je Quartararo, neko ko na jedan miran i na konstantan način ide ka tituli je mir. Znači, i njih dvojica su se po meni, bez obzira što bodovi to pokazuju, njih dvojica su se izdvojila kao dva najozbiljnije vozača ove sezone. To je to, jer ja Vinjale se izbacujem isto kao ti, Jelena. Ne verujem, evo, ne verujem. Ne, ali možda bi za Doviziozi bilo bolje da je ostao nezaposlen, mislim, nezaposlen. Da mu stoji natpis posle Mizana da je zadržao, da nije vraćao. Pa da, ali on je i dalje nezaposlen, ali njegova scena, znaš, meni je taj pogled njegov ka nebu, dokle. Mene podsjetite na osvetnike. Pa to, ali to je jedina reakcija koju ima čitavog vikenda. Bravo. To je, bravo, jedina, to reakcija. Je jedina reakcija. Majstore, šta si uradio pre toga? Ništa. Šta Absolutno si uradio da ne dođe do toga da gledaš u nebo? Zašto gledaš u nebo? Od koga tražiš pomoć kad si ti taj koji ispod sebe ima bre jednu brutalnu mašinu? Deki, kad ti tako izgovoriš, a znam koliko si nježan. Ja sam se iznervirao. Kao ja prošli put. Postigli smo cilj, dakle, Deki se iznervirao. Kao ja prošli put. Vanja. Da, ako nas je čuo, dlanovi su mu se bar oznojili. Da prenesemo. Ali uspeli smo, Deki se iznervirao. Da. Čekaj, Deki. Zovemo Krešo da mu prenesemo šta mislimo. To je, posjećemo pa mu link. Pa može, pošaljemo mu link. Posjećemo link, kažemo, pa evo, nek prevede. Pa nek prevodi. Da, da, ok, Deki se iznervirao, pazi to. Ne, već je prošlo, već je ok. Ne, ide u description, dobit ćeš i time code. Trenutak kada se nemam potkunjak iznervirao. Zbog Andreja Dovicioza, strašno. Ok, ali to su te emocije. MotoGP, ne, mislim, ne, on je stvarno je sjajan, je sve super, ali jednostavno, ako je neka sezona gde si mogao lako da dođeš do neke titule, to je bilo ali, ova. To je ono što je Rossi uradio. To je ono što je Rossi uradio. Dakle, vidi, šta ja mislim da je zapravo zašto je Rossi i napravio ovako veliku grešku? Mizano 2. Mizano 2 je zapravo uzrok ove greške. Jer da nije pao u Mizanu 2, on ne mora da juri pobedu. Da li bi jurio pobedu na isti način? Mislim da ovoga puta ne bi. Da, znam šta ćeš reći, ali želim da verujem da je naučio. I znaš iz čega da je naučio? Iz Le Mana 2017. godine. Kada je vodio, kada ulazi u poslednji krug, sećam se te rečenice, kad sam izgovorio, ovo je u Rossijevim rukama. Samo njegova greška može sada da dovede do pobede Maverika Vinjalesa. Rossi je pogrešio, u osmoj krivini metar kasnije je kočio. Vinjales prošao, on pokušao da ga pretekne na nekom banzai maneru u 12. krivini. Kraj. Kraj. I sećam se te scene kada gleda u onu kameru i gura Yamahu i onog klinca koji se drži za glavu zato što je Rossi pao, ali to je trenutak kada Marquez i Honda još nisu našli rešenje. Yamahe su te koje imaju šansu. Vinjales je pobedio u prve dve trke. Pa, pao je u Teksasu. Saberite koliko Yamaha ima pobeda ove godine. Pa to su 5-8. Deki, 5-8. Mi stalno se o Yamahe pričamo kao nekom motociklu koji je nekonkurentan. On mnogo pobeđuje, ali mnogo uspona i padova. Nema konstantnost. To je, jeste. To je ali baš to je ono što je Rossiju se desilo u Mizanu. Rekao, nisam bio tehnički dobar. Probali smo nešto novo motorom, pao je, ostao bez bodova. U ovoj sezoni ostanak bez bodova, evo da ga dovodi. I u trenutku kada njegov glavni, jedan od protiv kandidata, ide ka pobedi, ti praviš grešku. Jer da je Rossi završio tu trku na poziciji broj 2, to je 20 dodatnih poena. Ti zaostaješ 30 poena. To je dalje, čekaj, 6 trka pre kraja, ti si dalje u nekoj igri. Dakle, i da li misliš da ne bi sad išao na pobedu? Samopouzdanjem koje on pokazivao tokom čitavog vikenda, ne verujem da ne bi išao. Dobro, evo, vraćamo se sad u Lema. Ne verujem da bi bilo kalkulacije. Vozi kao ja znam zašto. Da je Mizano bio, da je stigao do podijuma, to bi bio taj 250. 200. pobedničko postolje. 200. pobedničko postolje. To sam uradio, idem na pobedu. Tako je. Ja zato mislim da ne bi ništa drugačije. Znaš šta, i rekao je na kraju mislim, čak možda bi se samo manje iznervirao sad. Rekao je na kraju trke, cilj nam je bio, rekao je, išao sam na pobedu, imao sam šansu da dođem do pobedničkog postolja, što nam je bio cilj. Sad ne znam šta nam je bio cilj. Je li nam bio cilj u njegovoj izjavi, znaš, to je on i ekipa. Ne znam šta im je bio cilj. Stvarno ne znam. Ali da li je pobedničko postolje ili pobeda. Ali mi je, s jedne strane mi je žao, zašto kažem da mi je žao. To je čovjek koji ima 41 godinu. Dakle, to je čovjek koji je svoje sve što se da osvojiti. I ti ideš protiv klinca koji ima 20 godina. Ti si najbrži posle Quartarara u tom trenutku.
Eksplozija uma. I zato Vinjales po meni ne može ništa da kaže. Ne možeš ništa da kaže. Ako hoćeš da pričamo o tome. Ne, mnogo smo pričali o njemu, bolje da pričamo. Ne, neću pričamo o tome, nego samo o emociji. Da, da. To hoću da čujem od Vinjalesa, da kaže, ljudi, loše sam vozio. Loš vikend, idemo dalje. Ali nikad on nije rekao. Nikad on nije rekao to loše sam vozio, ne, nego uvek je neki problem, ovaj me je izgurao, motor nije funkcionisao kako treba, vreme je takvo, gume, ovakve. A Rossi ti vozi kao klinac, što me dovodi zapravo do, znaš do čega, do Moto2 klase, zašto? Gledam Luku Marinija, pobednik u Moto2 klasi, on izgleda stariji od Rossija. Da. On izgleda od Rossija, ti gledaš polubrat. Znaš, klinca koji nije klinec, 24 da, godine. Da, ali gledaš i vidiš Rossija malo da, u njemu. Da, ali vidiš, ja mislim Rossija sa 50 godina, dakle ne mislim da on izgleda staro, nego samo njegove izjave izgledaju kao nekog zrelog čoveka. Rossi i dalje ima minđušu koju je imao. Ja u njegovim potezima nekim vidim Valentina, bukvalno, kao da je... Da smo kao se da su vratili, braća. Ne, nego kao da smo se vratili kroz vreme i eto gledamo ga u Moto2 kategoriji. Ne, meni je simpatična Rossijeva izjava bila kao, kad su pitali da li je Luka taj koji će zauzeti mesto u Avinti, on je rekao ja se nadam da neće doći u MotoGP dok ja vozim. To je tako. Teško. Da, ne, simpatično je ovaj, ali pa, kao, moramo ove... da razmišljamo i o tome. A da, ali da. Ja, u četvrtak isto da. Tako rekao, mi čekamo i tu Mizanu, radimo, pregovaramo sa Avintijom da Luka pređe u Moto Grand Prix. To je izjava... Bilo bi mi žao da Bastianini zbog isto. Toga ne dobije mesto. Isto, ja, ali ja, sam ja će... svakako tipujem da će Tito Rabat da im postane trener. Coach. Da, trener. Ja, to bi bilo lepo, to bi bilo lepo kao i za Julian karijeru. Kao Julian Simon. Tako je. Julian Simon je vrlo aktivan. A da. On je aktivan u Yamahi, možete da ga vidite, dok čovjek je aktivan. Ali ja bih iskreno voleo da Tito Rabat nađe to svoje mesto pod suncem. Ja možda sam slab prema Titu Rabatu, ali... Svi ti vozači koji osvoje titul, to se ne osvoje tek tako. Samo mi smeta što nije dorastao Moto Grand Prix-u, a troši jedno sedište. Realno troši jedno sedište. A dobro, uvek smo imali neko ko troši to jedno sedište. A sad ima mnogo konkurenata za tu poziciju. To tako, je 4%. Evo, sad ovo je najnovija raspodela po Ducati otprilike. Kako smo i očekivali. Da ne zaboravimo, raspodela je sledeća, dakle Miller, Banjaja su u fabričkom timu, Martin i Zarko će biti u Pramaku. Meni, ja sam to rekao, meni je to mnogo bolje rešenje za Zarka. Jer mislim da je profil kao Vinjales, ne treba ti da ideš u fabriku. Kao i Crutchlow kad je došao u fabričku ekipu, to nije funkcionisalo u Ducatiju. To su ljudi koji traže više slobode nego što vam fabrika pruža, koji su na svoju ruku. Ali... Kad već pominjemo to, žao mi je da Tito Rabat izgubi svoje mesto i ostalo, meni je nekako... meni je žao, ipak, iako sam prošlog puta rekla za Kyle Crutchlowa to što sam rekla, ali on zaslužuje mesto u MotoGP-u. Mislim, ja imam problem sa tim kako on komentariše na Kagamijeve nastupe i evo vidimo sad potvrdu. Jeste Kyle Crutchlow povređen i sve to stoji, ali... Volela bih da Znaš postoji kako, to mesto iza njega. Ide vreme i plašim se da je njegovo prošlo. Ne, bojim se i ja da je prošlo, ali ako gledamo i Rabata... On nema neki ogroman pool sponzora iza sebe. Mislim, on je stvarno obezbeđen za svaku sezonu, to očigledno, ali... Pazi, Hondi sad treba nešto više zbog ove sezone. Ali ljudi, apsolutno. Ima tu rešenja, a vidi, Dorni će uvijek podržavati Crutchlowa, zašto? Zato što je to jedini preostali Britanac koji donosi ogromno tržište. To se ovde možda ne zna dovoljno. Mi smo isto odgovorni što tu informaciju ne prenosimo. Kyle Crutchlow je ekstremno važan za Veliku Britaniju koja ima ozbiljne televizijske ekipe i ozbiljnu gledanost. I sad imaš neku grupu Britanaca koji se ne usuđuje da dođe u MotoGP. I imaš Bradleya Smitha koji ništa ne može da uradi na Apriliji, gde koje ja rešenje vidim. Njima treba Britanac. Oni sad u Jake'a Dixona silno gledaju. Ne, sporno. Jake Dixon... Kao što u Formuli 1 moraš da imaš Britaniju na neki način, jer Britanija sve drži tamo. Znači, tako je. To je to. Tako je, to se često zaboravlja. Tako ne, je. Ti moraš da imaš Britanca koji ne... Zašto? Pa, ljudi, to dovoljno ne analiziramo kada reču o Lewisu Hamiltonu, ali činjenica da je Lewis Hamilton Britanac mnogo znači u Formuli 1. Mnogo znači u Formuli 1. Ali, i pojava novog lika u vidu Georgea Russella. Georgea Russella i Landa Norrisa, koji su dve diametralno suprotne ličnosti, njima to treba.
treba. I oni će to da neguju. E, sa druge strane imaš ovamo šampionat koji isto vrhunski, gde se oslanja na Špancima i Italijanima, tome smo pričali, ne moraju da imaju Britanca. Ali plašim se da Kali jednostavno više previše. On nema više šta da da. Nego kažem za Tito, mislim da Tito Rabat više zauzima neko mesto koje ne bi trebalo da zauzima, da, nego Karl Kračlo. To stoji toga... pre svega sad po rezultatima. To da, da. A šta bi volala da ne Karl Kračlo dode? Ne znam. Nema. A da te pitam jedno pitanje. Andrea Dovizioso za upravljačem Aprili ili Karl Kračlo? Dovizioso. Znaš, i svi imamo isto, ja mislim da svi imamo isto mišljenje. Dovizioso pre. Ali gde bih ja volao da vidim Kala? I gde mislim da bi našao dobru karijeru, nisu još uvek rešili time pitanje britanske gledanosti i podrške sponzora iz Britanije, a to ti je probni vozač Aprilije. Ljudi, zamisli Kala koji testira. Da, ali to nije na oku javnosti. Ne, nije na oku javnosti. To je... I nije, kažem, ne rešava problem popularnosti, ali za Kala Krašlova, kao nekoga koji je razvio Hondu, zamisli da Kal prestigne u Apriliju, umesto Britanca koji jeste Bradley Smith, koji treba da vodi, koji u Moto E kategoriji trebalo da se takmiči, njegov Tech 3 ga angažava u Moto E. Da, ali imamo, evo sad, i mislim... I Doviziozu na tom motoru. Mislim, odgovor dobijamo u oktobru, mislim, to je sad... Da, koliko sutra je već oktobar. Ne, moramo pa... Da, mislim, vreme teče, sezone praktično na kraju, moraju da krenu pripreme za 21. Mislim, mi moramo uskoro dobijemo odgovor šta je s Janonevom. Oni, mislim, ne znam hitno, da. Za koji tačno oktobar je zakazana odluka sa oslušanje i sve ostalo, ali generalno, mislim, on je propustio ovu sezonu, to je sad jasno. Mislim, ako se čak i preinači ta odluka, a ja stvarno sumnjam da će se to desiti, to može samo da se desi da vozi na poslednje tri trke, recimo. Ali, okej, okay, posle sam razmislila kad si ti rekao prošli put da treba da sačeka i oktobar i sve ostalo, ali ne, jasno mi je zbog čega, ali da ja mogu da biram između Janonea, Kračlova i Dovizioza, Janone mi ne bi bio prva dva izbora nikako. Ne, vidi, slažem se s tobom, ali ovo je sada pitanje, ti rešavaš drugi problem zapravo. Ti se baviš korporativnom kulturom. I Massimo Rivola je došao između ostalog da promeni kulturu. Jer kultura je do sada bila takva da, ti se nama ne dopadaš, Sam Lowes, aj napolje. Bukvalno, aj napolje. To je tretman koji nije zaboravljen. Nije jedini. Nije jedini. Pogledaj šta je Aprilija do sada radila. A Scott Redding. Tako je, Scott Redding, koji uopšte nije loš vozač. I on je isto, ne sviđaš nam se, čao, napolje. Znaš, oni su ih izbacili bukvalno. Ti, ako dolaziš, treba kao vozač da potpišeš za tim, za koju znaš da kad dođeš... Onda nisam baš siguran da bi se Kračlo uklopio priču da se nekom sviđa. Tako je. E, a Massimo Rivola sada gradi jedan novi tim Aprilije, koji kaže, ljudi, mi smo mnogo ozbiljniji nego što smo bili do sada, jer ti moraš da promeniš percepciju cele javnosti, ali i samih ljudi koji rade unutra, to je promena korporativne kulture, i Kala Kračlo ili bilo koga ko treba da dođe. Jer ako ja treba potpišem za April, mene je strah. Strah što ako ne ispunim očekivanja, neće me kao Brivio Rinsa podržati, nego će me šutnuti bukvalno napolje, na ulicu. I znaš, to onda ekipa s kojom ja ne želim da imam posla. Da, ali imamo, mislim, ja imam problem sa Aprilijom to što, eto, da Janone nije suspendovan. Oni imaju Aleša Espargara i Janonea. I oni su sad odlučili da zadrže Aleša Espargara, što ja mislim da se ne bi desilo da i Janone nije suspendovan. Ali se desilo. Neko ali bi desio napustio se. Tim. Da, ja sam sigurna da... Neko bi otišao. Oni su sad zadržali, mislim da su pojurili sa odlukom da zadrže Aleša, generalno. Ali koji si izbor imao u momentu kada je tebi Janone pred suspenzijom? Jasno mi je to. Nemaš izbor. Jer niko ti ne poznaje motocikl. Ti trenutno, ja pretpostavljam gde ideš. Aleš Espargaro ne važi za vrhunskog probnog vozača. Aleš Espargaro jedno jutro vam govori da je ovde podešavanje motora, a drugo da je ovde. I to važi u krugovima, u padoku, kada pričaš sa ljudima koji su blizu. Oni govore, mi imamo problem sa Alešom. Pogledajmo. Mi ne znamo šta on hoće. Jer jedno jutro ti kaže, hoću ovo, kad to sredite, bit će super, sad hoću ovo. I ta variranja su problematična. A imali smo testiranje gde je Aprilija izgledala fantastično. Jeste. I šta se desilo kad je došla? Ali to je sad priča kao što smo imali priču o Vinjalesu. Znači ti ako ne znaš odakle kreneš, gde ćeš da završiš, ti ćeš verovatno u nekom trenutku biti super. Ali pretiti da će u sledenom trenutku biti negde... Znaš kako se to zove? Sreća.
A to ne može biti... Ljudi... A posebno kad razvijaš motocikl. Tako je. To moraš da imaš neki put, nešto moraš da imaš nacrtan. Vidi, to R&D, research and development, ljudi to vole da pišu i to onda, ja, mi sad sve istražujemo. Ne mora to da bude tako zanimljivo. To jest, meni je zanimljivo, ali ne možeš da optimizuješ po tri stvari. To je Rossi grešio prošle godine. Stavim novi auspuh, stavim novu zadnju viljušku, stavim novi prednje oslanje. I onda nešto krene da funkcioniše, ti ne znaš ni šta tako funkcioniše. Je, tako je, da. Bravo. Jer šta ti radiš? Ti prvo postaviš, to je naučni metod. Ti postaviš benchmark. Ti postaviš nešto u odnosu na šta menjaš stvari. I ti kažeš, imam tri stvari koje testiram. Stavim prvu stvar, uporedim sa nominalnim rezultatom. Vidim gde sam otišao. Vratim na ono što je prvo podešavanje, pa onda promenim samo drugu stvar, pa vratim na podešavanje, pa samo promenim treću stvar. Vidim gde je i onda i pitaš to ono što Casey Stoner rekao, osjećaj vozača, gde, kojim putem bismo dalje. Ajde ovo prvu sada. E sad, sa tom prvom menjamo šta nam je norma. Ovo nam je nominalno stanje, pa sad ovo drugo i treće dodajemo na prvo. Pazi, to je proces, to je ono što je Dani Pedrosa, ja sam ubeđen, savršen. I tu je KTM tako dobar. Ako ti samo menjaš, ti ne znaš zašto si uspeo u nečemu. Zato je Aleš problematičan. Ali vidi sad ovo, ti sad imaš jedinog vozača koji može nešto uraditi. Uveo si Bradley Smitha u igru, katastrofa. Mi ga ljudi ne spomenu smo za sve ove. Da. Za sve ove podcaste mi Bradley Smitha ne spomenu smo. Mi pričamo o Titu Rabatu, ali realno, a šta je bolji Bradley Smith? Zašto je Smith zaslužio više da bude u Aprili? Nešto. Nažalost, nije. I zato mislim da je to, da je to iznuđen potez. Daj bar da zadržimo Aleša. Daj nekoga ko makar nešto zna. Jer KTM, na primjer, sada ima Danija Pedrosu. Znaš kako, moguće da je, da je to priča. Daj da imamo neko ko ima znanje o nekoj istoriji našeg razvoja. Ne možeš da dovedeš sad u ovom trenutku dvojicu novih koji padaju s neba i nemaju pojma gde smo krenuli, gde smo stigli. Marka Melandrija. Gde smo bili. Da, da. Ne, dovedu Marka Melandrija s početka. Da, da. Marka Melandrija. Pa kad se već reaktivirao. Pa da, ali vidi. Mislim, umjesto Bradleya Smitha, ne mislim za sledeću sezonu. Pa znam, znam, ali vidi, šta hoću ti kažem, April je u nezgodnom položaju. Isto tako, Rivola, to je moj mišljenik, koji izvršni direktor, kao čovjek stigao iz Ferrari, za neozbiljni neki, koliko god Ferrari kritika trpe, to je mnogo ozbiljan sistem. Ti si došao i ti sada moraš da podržiš svog čoveka. Ako se dokaže, potvrdi da se dopingovao, ti nemaš mnogo izbora. Ti prihvataš suspenziju i kažeš, sorry, mi ne možemo s tom da sarađujemo. Ali, dok 100% to nije završen proces, mi smo uz tebe. I to je isto okej. Okay. Legitimno skroz. Ti vidi, ja bih volio kao vozač da znam da će neko da stane uz mene. Ja bih rekao, čekaj, ovo Aprilija će da stane uz mene. Jer mi ne možemo da tvrdimo da se Janone namerno ili slučajno dopingom. Mi ne znamo šta se desilo dok se ne dokaže da si kriv. Smatramo si nedužan. Okej, okay, VADA, to ono što si ti lepo rekla. VADA, Svetska antidoping asocijacija, kaže 4 godine, je li tako, ti mi pogrešim, minimalna kazna. Dakle, ti ne možeš dobiješ kaznu manju 4 godine. Jer oni ne prihvataju slučajan doping. Mislim, baš mora tako da ima je ozbiljne dokaze kojima će da pobije njihove, a on to nema. Nema. U ovom trenutku nema. Tako da ovo nije samo pitanje da li će njega da oslobode, nego pitanje da li će da ga dodatno kazne. Jer ako bude onako kako se pretpostavlja da će da bude, njegova karijera je gotova. Da, završena karijera, ali ti moraš da sačekaš. To ono što je moj utisak. Mi te nismo ostavili na cedilu. Tek kada dođe potvrda, verovatno će doći, ćemo reći, žao nam je, što i treba da uradiš. Podržavamo našeg vozača kao čoveka Andreja i želimo sav uspeh u budućnosti, ali mi moramo dalje kao ekipa. I ti si sve odradio školski, kako moraš ili bi trebalo da uradiš. I onda, da, to ne znači da ne vodiš razgovore ti već sada, da nisi otišao i usputno popio kafu ili kao što je bilo Schaffnauer i Vettel što su slučajno otišli na pumpu. Mislim, besmislena priča. Seli smo zajedno u moj Ferrari, odvezi se da napunimo gorivo. Znamo da su to neformalni razgovori gde ti moraš da vodiš računa, ne, ti ne ulaziš u pregovor, nego ja zamisli kad bismo imali mesto kako bi to bilo dobro sledeće godine. I onda Vettel kaže, ja, to bi baš bilo super kad biste imali slobodno mesto. Ništa drugo ne moraš da izjaviš. Nisi ti prekršen nikav ugovor. Samo si, kao što je Alonso počeo pregovor s McLarenom, kad je stajao na kraju sezone sa Ronom Dennisom u Brazilu. Mislim da su oni gledali neki naš studio. Smo vi iz Racing Pointa i Aston Martina. Moguće. Kada je reč o Kalu Kračlovu, ne znam, ja da li bih volio da ostane ne. On je ličnost. To mi se dopada kod Kala Kračlova. To će nam nedostajati. Čak i to njegovo da odbije da da intervju i to što je svadljive prirode i mršti se, da li si stigla ekipa, nije stigla ekipa. Ok, sve to deo neke ličnosti. To je i sport, ali i show business.
ali ovo što je Deki rekao, znači, toliko povreda, toliko problema. Nije samo to, nego, izvini, dosta je padova, aprili trebaju čitave trke. Oni moraju mnogo krugova da skupe. Jest. Njima je to neophodno. Ja se plašim da bi on bi takmičarski vozio to i... Da. Kao Zarko u KTM-u. To je taj problem. On bi prelazio granicu koju ne tebe ekipa očekuje. Da. Dobro, ja znam, ali znam ali, da bi bilo činjenice, šao. Treba im brz vozač da bi oni mogli da znaju dokle su stigli s tim motociklom. Da. Treba im neko kvaliteta, ne sad vreme teče, izbor se sužava. Pa sve, Aprilija mora da i mora i po pitanju. Ja bih volio da Dovizioso dođe u tu ekipu, zaista, jer mislim da bi to bilo fenomenalno za sve. Za šampionat Dovizioso ostaje, mislim da bi za njega bilo dobro da može da na jednom motociklu koji može biti konkurentan, to smo videli, oni su imali probleme s motorom, oni su smanjili broj obrtaja na početku sezone i zato nemamo to što su imali na početku i oni su rekli, kada prešimo pitanje ubrzanja, mnogo toga se ne vidjelo, vidi, oni po 20 sekundi su brži nego što su bili prošle godine na trkama. To je fantastičan napredak, ljudi, to je svemirski napredak. To su ali ja svakako skokovi. Mislim da bi Dovizioso to mnogo bolje razvijao nego što rade Aleš Espargaro i Bradley Smith. Ja mislim da bi on bio savršen, jer ovo što Deki kaže, on bi i završavao trke i bio brz i znao... Oni moraju da imaju podatke, mnogo podataka moraju da imaju. Mnogo obrnutih točka. Kraj trke, početak trke, sredina trke, gume ove, gume, to mora se imati. A sa nekim vozačem u šljunku, u desetom krugu, to njima ne znači ništa. Što su ljudi obožavali ovog čoveka, Nikija Haydena? Što su ga obožavali? Ti dovedeš Haydena na dan testa, Niki, treba nam 110 krugova. Važi. 110 krugova? Ljudi, 110 krugova. Mi pričamo o šampionu, o radniku, o nekome koji je tehnički potkovan. To je dužina 5 trka skoro. Tako je, on to vozi u jednom danu i ne oznoji se. Sutra, Niki, sad nam treba još 80. Nema problema. To se ne vidi. Vide se samo trke, ali zato isto Colin Edwards, Texas Tornado. Koline, treba nam test, ajmo test. Pričalo se dugo da su Michelinove gume funkcionisali zbog njega. Pa jeste. Ja, to on bio probni vozač Michelina. Ali eto, to je sad ta priča. Vidi, šta nam treba? Mi evo u aprili koliko pričamo, ali to je ono što si ti rekao. Možemo cijel grid da poređamo, da, svi su bukval, fenomenalni. Bukval. Ali imamo i druge gridove i zaista bih volao da posvetimo malo, jer mislim da se dobro poznajemo, a mislim da bismo mi mogli da pričamo i pričamo i pričamo i pričamo. I znam, bih volao da ne propustim eventualno neku temu Moto Grand Prix, zašto, pa čiste ljubavi, ali kad pogledam, čekajte ljudi, KTM, šta ćemo s KTM-om? Pa mislim da nismo pomenuli ni Honda. Pa dobro, Honda ne možeš ni da spomeniš kako treba. Mislim, Aleksa Markeza i ostalo. A hoćeš da ga spomenemo? Ali ja bih KTM. Ajde KTM. Za koga ti navijaš? Dakle, eto, to krenemo odatle. Ali, pazi, neki je dobio tvoju stolicu. Trebalo je naranđasta da ode tamo. Austrijanci. Da, ali šta bi sa KTM-om? Ajmo, KTM, ljudi, izgledalo je to kao da ova trka bi trebala bude Ducati i KTM da se uključuje u celu tu bitku. I sad kada pogledaš... Pa nije to još to. Mislim da nas je... ponela i Austrija euforija. I Brno i sve ostalo. Mislim, ja i dalje verujem da oni mogu da se bore za titulu. Mislim, kakva je sezona, i dalje su tu. Pa dobro, ok, sad šanse se sad drastično smanjile, ali ako pogledaš poredak u vodećih 10, počinje da ponestaje KTM-ovih vozača. Da. Imaš Yamahu, Suzuki, Yamahu, Ducati, Yamahu, Ducati, Hondu, Takaki Nakagami, slažem se, skidamo kape, a pre možda na Kagamiju nego u Hondi, Rins, to je opet Suzuki, i onda Olivira kao prvi KTM i onda Binder. Znaš, KTM je polako počeo da nestaje. Da, i nekako po prirodi stvari očekivali smo da će se u Mizanu, gde su oni testirali nekoliko nedelja ranije, da će se mnogo bolje pokazati, oni su nestali. Mislim, Paul je ove godine napravio previše grešaka za vozača, kakav je on. Ok, od Bindera smo mnogo više očekivali posle pobede. Od Oliveire takođe, ali očigledno ne funkcioniše sve na svim stazama kako treba. Ja ti priznam, ja od Oliveire ne očekujem toliko. Poštujem mnogo sve što je postigao Miguel, ali ne očekujem tu konstantnost kao što očekujem od Bindera. Ali evo, Paul Espargaro, ovo je njegova kuća, ovo je njegov, tu je odrastao, to je njegovo. Treći, deseti, treći i nezavršena trka. Pogledaš Oliveiru, nezavršena trka. Puno problema. Znači, to je previše problema. Pogledaš, kažeš, čekaj, Iker Lajkona.
2 poena na 14. mesto. Okej, neki rezultat i Binder tek 11. posle svih problema koje su drugi imali. Pa dobro, izgleda da nisu sve, to što je Jeca rekla, nisu sve baš te kockice složene. Red Bull Ring ne možemo da uzimamo kao... To ono što si rekao, milion kilometara tamo da, odveženo. To jednostavno pa dobri... bilo bi neočekivano da tamo ne budu dobri, ali očigledno da nije dovoljno samo da si snažan, da imaš dobro ubrzanje. Tu ima mnogo nekih elemenata koji treba da se spoje, ali oni rade na tome. Mislim, definitivno se vidi napredak. Sad, što se tiče same Barcelone, videli smo, to su i drugi mnogo iskusni timovi imali problema da dođu do pravog setapa, tako da možda ne treba sad toliko biti kritičan prema njima. Meni je veći problem to što meni Barcelona kao Barcelona nije toliko problematična. Meni je Mizano veći pokazatelj da tu nešto ne funkcioniše. Mislim, njihove pobjede nisu slučajne. Mislim, nisu ni pobedili, te dve pobjede ostvarili na istoj stazi. Jedna je na Brnu, jedna je u Brnu, jedna je na Red Bull Ringu. Ali u Mizanu su oni među ekipama koje su najviše testirale. Seti se, bila je rasprava pred Mizano zašto Jorge Lorenzo nije testirao u Mizano kada su svi ostali test vozači to radili i kada je KTM eto imao priliku da testira. I Yamaha se najbolje pokazala u Mizanu. A da, ali... A najmanje je, a opet nema pravila nekog. Ali... Nema pravila, ali jednostavno tu nedostaju te neke sitnice. Moje mišljenje je njima nedostaje iskustvo. Jest, moguće. U ovim trenucima. Da. A to ono što si rekla, možda Pol nije taj kapacitet koji treba da donese to iskustvo. Da. Ali to je možda... Ima tu par stvari. Apropo Lorenza. Ne pita se samo Lorenzo. Znamo mi to, nego to sam pomenula. Ali cela priča ima nit. Dakle, Lorenzo je neko ko mora takođe da dobije angažman, da neko iz Yamahe kaže na set, postavićemo test, imaš probnu ekipu. Ljudi, ko vodi probni tim ove godine? Galbusera. Ti imaš čoveka koji je prošle godine bio inženjer Valentina Rosija, on bi trebalo bude odgovoran za probni tim u Evropi. To je ono što je cilj za ovu godinu. Dakle, ti bi trebalo da imaš Francesca Galbuseru kako testira, kako vodi taj tim. Ti Galbuseru, dakle, u ovom trenutku nisi organizovao, to je Yamaha. Nisi organizovao Jorge Lorenza, on čovjek kupuje Lamborghinije, provodi se, njemu je lepo. Ok, tako treba da bude. Pitanje je da li će biti produžen ugovor naredne godine. Dakle, Valentino Rossi je taj koji traži dalje nove ljude koje bi mogao, on je rekao da angažujte Andreu Dovizioza da bude naš probni vozač. Rossi je svestan važnosti probnog vozača. Dakle, samo čekam kada će reći Stonera da angažuju u Yamahi. I ne šalim se, ali ozbiljno. Pa da, ali to je to, to bi me... Ja sam ubeđen da bi Rossi to uradio. Da bi rekao, da, dovedite ga, taj čovek može da nama pomogne. Kao što je sa Lorencom, odjednom se pomirio. Ljudi, prošlo, gotovo, rat je završen, sad smo zajedno na istom bojnom polju sa iste strane. Hajmo da sarađujemo. Ali nisu testirali. Međutim, Mizano je meni specifičan. Ja mislim da tu Yamaha, ja sam se isto pitao, KTM je došao da testira. Aprilia je testirala. Ducati je testirao. I ti razmišljaš, ovi će biti super, to se ne dešava, dolazi Mizano 1. Ali ko ti pobeđuje na Mizano 1? Akademija Valentina Rosija plus Suzuki. Ako pogledaš, to su ljudi koji ne silaze sa Mizana. Ljudi, oni tu stanuju, to je 20 km, ko kad mi dođemo, da li peške, autobusom, biciklom, gradskim prevozom, čime god kolima, kako god hoćeš, to je 20 km odavde da se mi odvezemo i vozimo neku stazu po ceo dan. Kao KTM što po ceo dan vozi Red Bull Ring. Vozi, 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 voziš, non stop voziš. Tako su oni u Mizanu. To je prvi vikend. Ko pobeđuje? Franco Morbidelli Akademija. Francesco Bagnaia Akademija. Valentino Rossi je tu. Dolazi Mir, koji je anomalija, ali koji je anomalija. Budući šampion gotovo, vrlo verovatno. Zatim, da li ove ili neke druge godine, ali vrlo verovatno. Zatim, u drugoj kategoriji, u Moto 2, Luca Marini, pobjeda, drugo mesto, Marko Beceki, Akademija. Jedino u Moto Trojkama tu je bio incident, ne pobeđuje Akademija. I to je to. I videli smo uzvratni udarac. Dolazi test u utorak. Pazi, ti sad znaš da imaš test u utorak. Što bi ja trošio probne dane, kilometražu, ko zna, kad ja mogu u utorak da obavim test sa fabričkim vozačima. I ono što je Deki, siguran sam da si pravo. Dakle, siguran sam. To je Honda radila s Marquezom. Marquez, Santi Hernandez, njegov šef ekipe su to uradili pre 4-3 godine, 2017. Došli su u Brno i testirali podešavanja za Red Bull Ring. I sprašili sve osim Ducati, osim Andrea Dovizioza.
i Jorge Lorenzo nisu to mogli, ali Honda bila mnogo bolja, to je ona Honda pre nego što je imala ovu snagu koju danas ima, i onda je Yamaha koja koristi taj test i sprema se za Misano 2. I ti u Misano 2 vidiš Vinjalesa koji je raspoložen, Rossi nije mogao sebe da nađe, i Quartarara koji je bio treći kroz cilj, samo je bio kažnjen. Znaš, tako da Yamaha tu radila sve kako treba školski, a KTM mislim da se tu videlo zapravo šta sve još nedostaje KTM-u. To je ono što si ti rekao, nedostaje, ali mi iznenađenje... Nedostaje mnogo, a sezona je nezgodna. Tako ti, je. Jednostavno nemaš pauze gde možeš da odeš u fabriku da sagledaš sve podatke koje imaš da... Njima je to problem ove sezone. Jednostavno, ti nemaš, ti si non stop na putu nekom. Znaš, Barsa, znaš šta je tu meni zanimljivo? Barsa koja treba, to je staza koja gde je mnogo proklizavaš, kao u Brnu. Brnu, zadnji točak, samo se kliza. Ali temperaturu, ja sam to potpuno zanemario, deki. Potpuno sam zanemario, ja mislim da KTM tu ima problem, da će Yamaha i Suzuki tu zapravo uživati. A da ne govorimo što će Le Mans, ali to ćemo pričati sledeće nedelje, da će biti vrlo interesantan. Ali da, KTM ima još posla. Ima još posla. Gledam te, jer da. Znam koliko... Vidim. Znam. Ma ima posla da bi bili konstantni, mislim, oni su vrhunsku stvar uradili, dve pobjede imaš ove godine. I to s kim? S Bredom Binderom i Miguelom Oliveirom. Tako da oni su odrali, imaju pol poziciju, imaju, mislim, to je ogroman napredak, to je super. I pol je bio u Misanu 2. Ali jednostavno, da bi bio konstantan, moraju sve kocke da ti budu složene. Mislim, to je... Da, to su kockice koje pričamo i o vozaču, kad pričamo o Vinjalesu, isto je to. Znači, moraš kockice da složiš nekako, ali ti si taj koji to radiš, tako da... Ok, step by step. Da, i hoćemo Hondu, Jelena. Da, pa dobro. Da. Jednostavan odgovor. Pa, Takaki Nakagami, kao što si već pomenuo, je najkonstantniji od svih njih. Mislim, on je, kao što sam ja malo pre rekla, jedini vozač koji je svih 8 trka završio među prvih 10. Poeni. Mislim, u prvih 10. To niko drugi nije uspeo. Tako. Neki zato što su ih izbacili, neki zato što... Da, pominje se tu, mislim, on još nije potvrđen u LCR Hondi, ali znamo da će... To se desiti vrlo bilo brzo. Bilo bi nelogično da Japanac ne ostane. Još najbolji brzo. Hondin vozač ove godine. Što se tiče Aleksa, mislim, Aleks mnogo je bolji na nekim trkama bio nego što se očekivalo. Nije, mislim da niko od njega nije ni očekivao da ima rezultate ni kao na Kagami. Ali on, eto, bio je na drugoj traci u Misano, je bio veoma dobar. To je, mislim da si ti baš izdvojio da je baš bilo iznenađujuće, i to je baš bilo dobra trka za njega. Nije sedeo, mislim, mene njegovo, ono što je pomenuo Deki za Vinjalesa, da samo je sedeo i čekao. Mislim, Aleks je na nekim trkama to radio, ali u poslednje vreme imam utisak da malo više se bori nego što je bio slučaj na početku sezone, i da je malo se navikao na Hondu, ali mislim da još veli dug put je pred njim, i da to što će sledeće godine voziti u LCR-u je dobra stvar za njega. A vidio, meni je ovo neprijatno iznenađenje, 13. mesto. Mnogo ljudi je odustalo. Da, očekivali smo, realno, prosto smo pričali, očekivali smo na krilima Misana 2 da će ovaj Barcelona biti dobra, ali očigledno ko je bio dobar na Misanu 2, da je bio i loš u Barceloni, tako da i on je upao u tu grupu, nažalost, ali... Ok, to što ja se kažem, mislim, pred njim je dug put, tako da niko od njega ne očekuje sad, ne znam kakve vrhunske iznenađujuće dobre rezultate, ali on napreduje, mislim, to je očigledno. Vidi, strpljenje, moraš da imaš strpljenje za Novajlije, pogotovo u Hondi, pogotovo za nekog ko se preziva Marquez, moraš. Pazi, to mi možemo da se lažemo, ali mi ga gledamo drugom lupom. On ima dve titule šampiona sveta, i to ponavljamo. Kako će malog Schumachera da gledaju sada? To će tek biti. Dakle, Mika koji stiže u Alfa Romeo, i to pored Kimi Räikkönen, ne znamo da li će još dalje potpisano. Govorili, sve ukazuje da će to biti Alfa Romeo. Jasno je da će ostati. Pa to je marketinški potez, vrhunski sad, naravno. Italijani su to, dobro, nisu potpuno Italijani, tako da se nadam neće biti iznenađenja na taj način, da je to taj tandem. Da, ali deluje da će biti tako. Ali, opet dolaziš prezimenom Schumacher, znaš. Da se vratimo da i na prezime, to taj, mislim, očigledno da je Alex imao taj pritisak, mislim, to je u trenutku kad je brat, kad se desio taj problem, ali... Mislim da bi sezona za Alexa bila mnogo bolja da je Mark tu. Mislim, moja teorija, zato što ovde sa druge strane imaš Stefana Bradla, kojem je glavni zadatak testiranje. Mislim, bila je ona trka gde su rekli,
e, sad će konačno moći da se trka, onda su mu dali da testira radio. Mislim, ne, kako? Pa ne, nije samo ne. To, mislim, ja Štefana Bradla, mislim da ne zvuči ovaj, pežorativno ili uvredljivo na bilo koji način, ja u njemu vidim Mikela Pira, mislim, će on je tu. Ali da jeste. Sedne, da uradi šta treba da uradi, ne treba, ne moraš ni izjave da daješ, ne moraš ništa, samo sedi i izvozaj to što smo ti dali da bismo mi izvadili te čipovi i povezali tamo gde treba. O. I onda Alex nema reper. Upravo to, zato što mislim da bi mu nikakav reper nema. To da je ima Marka za timskom kolegu, em što bi više mogao da nauči na određenim stazama, em bi imao veću motivaciju. Nego no, sigurno, sad. Sigurno, znači njegova motivacija nije sporna tu, nego jednostavno on je upao u neki univerzum potpuno drugačiji, a nema potporu koju očekiva. A dolazimo do ovoga što je Deki sad spomenuo, šta je moj utisak. Dakle, i ovo je najsurovija, ali najpreciznija, zapravo najprecizniji opis za Bradla. Ne moraš ni izjave da daješ. Njemu skoro ljudi niko ne traži izjave. To je poražavajuće za nekoga ko se takmiči, ali suštinski to je probni vozač koji sedi tu i testira. A navodno se, ali ti nemaš bolju mogućnost sada da iskoristiš ovaj moment. Ti imaš malo testova tokom sezone. I sad ti se ukazuje prilika da tvoj probni vozač vozi trke. Super. Vozi. Znamo da nećeš imati rezultate. Testiraj ovo. To je to. Ne treba nam ni izjava. I slažem se, nema reper. Ko još nedostaje tu? Nedostaje ti Kyle Crutchlow. Da je Kyle Crutchlow zdrav, da nije povređen, e to je onda reper. To je isto fabrička Honda, koja je onda Honda broj 1 koja ti daje neke informacije. Ti imaš Alexa Marqueza kao Hondu, ne broj 1, ali zašto Takaki Nakagami ne može da bude reper? On ima prošlogodišnju verziju Honde. Ne možeš ti da nam poslužiš. Dakle, ti si anomalija. Ti si i ovo zauzetak. Sve što si nabrojio u toj situaciji, Alex Marquez je vozač broj 1. On nikako nije očekivao, ni u najluđim snovima da će biti u toj situaciji. I to ni manje više Repsol HRC Hondu. Pazi, HRC je najveća ekipa koja postoji u tom šampionatu. Najveća. A opet mi je i malo čudno, mislim, u smislu da on je na početku sezone, to je kad je se sve desilo u Valenciji, testiranja, sve oči su bile uprte u njega. Kad je sezona počela i kad se Mark povredio, više niko nije obraćao pažnju na Hondu. I zbog toga bi ljudi ne malo više očekivali od njega, zato što sad nije više pod pritiskom. Na početku sezone je bio pritisak tu si sa svojim starijim bratom, očekuju ljudi svašta od tebe, šampion si Moto2 kategorije i odjednom eto dolazi Brad Binder i pobeđuje u Brnu. Vidi, kada govorimo o Novajlijama, Brad Binder i prošle godine su se Alex Marquez borili za titulu i došli su sa malim očekivanjima, ali Alex Marquez je, znaš kako, to je više meni priča o Marku Marquezu. Koliko svi gledamo, dakle, koliko mi zapravo svi gledamo u Marka Marqueza da bismo mogli da posredno vidimo kogod da sedi pored njega. I ti isključiš Marka Marqueza iz slike, a ko onda više gleda u Repsol Hondu? Pazi, to postaje relevantan tim. Ja mislim da je zato jednostavno su naše očekivanja manje uslovno rečeno od Alexa Marqueza. Moje očekivanja su bila, meni se nije dopalo što ga dovode u tu situaciju. Jer mislim da ćeš da stradaš u toj situaciji. Za njega je ovo olakšanje i istovremeno otežanje situacije. Jer postoješ broj 1. Pa ne. Broj 1. Ti si broj 1. Bukvalno za naš tim. A ti si Novajlija. Sad to je teška situacija. S druge strane očekivanja, ajde, realno, da li nešto možemo da očekujemo u ovoj situaciji? Ja od Alexa Marqueza očekujem da završi trke, ako može osvoji poene i sačeka 2021. To su moje očekivanja, osim za Barcelonu. Barcelona mi je bila jedini izuzetak. Zašto? Dominantna pobjeda u Moto3-ci, dominantna pobjeda u Moto2-ci, dolaziš kući, dolazi ti Borazer, dolazi da te podrži i ti si jedva osvojio poene. A bio si sedmi na prethodnoj trci. Znam, ali nekako mene inače, kad već pominješ to kao debitant, Novajlija si, došao si u ekipu i sve to, meni sve ta situacija podsjeća na 2012. godinu. Mislim, niko nije od nas nije očekivao da će Casey Stoner da se povuče, onda ti odjednom, eto, otvara ti se prostor za Marka Marqueza. Nije ista situacija i kako se on pokazao u toj, mislim, kada se našao u toj ulozi, kad je bio Novajlija, u takvoj ekipi dolazi umesto velikog šampiona i sad
Mislim, da, ali ovo mesto se ne bi otvorilo da se Lorenzo nije... Jeste, ali znaš, možda su oni jednostavno drugačiji sklopovi ličnosti. Znaš. Mark Marquez je, znamo kakav je... Znamo da su drugačiji, apsolutno su drugačiji. Njih dvojica su baš suprotni. Da. Imali smo priliku, srećem, da upoznamo jednog i drugi. I da ih, da ne znamo, ja ne bih mislila da su oni braće uopšte, zato što i karakterno i kao vozači još i liče. Ali vidi, meni su oni mnogo slični, Marini i Alex Marquez su meni po tom pitanju mnogo slični jedan drugome, kao što su Marquez stariji i Rossi, zapravo, ajde, Marini stariji, to jest Rossi i Marquez, oni koji ne znaju. Luka Marini je zapravo polubrat Valentina Rossi. Ja ih posmatram kao braću jer takav im je odnos. Dakle, to nije pitanje samo krvnog srodstva, već i odnosa koji imate. I Luka Marini i Valentino Rossi su braća. Kraj, tačka. Dakle, braća su to što su formalno polubraća. Ali zašto kažem Marini stariji? Namerno to kažem, zato što Marquez kao zajedničko prezime čini stvari lakšim. Alex i Marki, kraj priče. Luka Marini je brat Valentina Rossija. Luki treba barem jedna godina da nauči. Aleksu treba barem jedna godina da nauči. To su potpuno druge ličnosti. Pazi, ja sklopovi da... ličnosti su drugačiji. Izvinjavam se. Ja mislim da Aleksu treba malo više. Mislim, Moto 2 kategorija je pokazatelj da mu treba malo više da nauči. Ali vidi, ali opet je osvojio titulu. Znaš, jeste, možda sam ali, ja nežan prema koliko godina njemu. Je njemu bilo, mislim, on mnogo. Je u Moto 2 kategoriji ostao mnogo duže. Pa dobro, eto, sledeće sezona će nam biti i neki reperi prema Luki i Aleksu da vidimo koliko da, vidi. Će napreduje. Bez obzira što sad menja motocikl. I, ali je mogo samo nešto suštinski da se ubacim? Ne menja. Molim te. Menja tim. Mogo samo nešto da se ubacim? Pošto smo prethodnog vikenda imali triumfe mlađe braće u Moto 2 i Moto 3, mislim, jedino adekvatno bi bilo da je Pol Espargaro pobedio u kraljevskoj klasi kao jedini mlađi brat u tom trenutku, da mu je stariji prisutan na stazi tog dana, pošto Mark ipak nije bio. Ali, i ti to slučajno kažeš kao navijač KTM-a da je trebalo KTM da pobedi. Mislim, da je sve. Desilo se. Da je neko od ozgo video to. Ali da li eto. Ovo ne bi pričali u trećem satu? Da. U trećem minutu. Minutu. Ne, počeli bismo time. I ovaj podcast bi bio potpuno drugačiji. Da. Onda bismo počeli time. Vidi, ne da bismo počeli, nego naranđasta stolica, mikrof. Jej, sledeći put, Vanja. Onaj prstluk izgubio broj 1 tamo. Svašta bi se nešto tu. Vanja, znaš što? To si dobro primetio, ta 1-4-4. To je poruka. Prvi broj 44. Dakle, čekamo to. Ali sledeći put za Jecu, naranđasti mikrofon. Sunđer mora biti naranđasti. Je li to okej? Okay? Jeste. Dogovoreno. Ali da, ali vidi, kada govorimo o mlađoj braći, da, porodični biznis postade Moto Grand Prix, meni Marini i dalje, postoji razlika. Za razliku od Aleksa Markeza, koji najmanje čak pažnje privlači sve četvorice, Marini privlači sve više pažnje. Ima tu vrstu harizme, ne Rossijeve, to je nemoguće, to je gotovo nemoguće. Niko nema tu vrstu harizme. Mark Marquez je najbliži koji je tome prišao, ali Mark Marquez je junak novih generacija. Dakle, generacije Z, eno ga tamo, 90. Nije. Dobro, nije, viče, Vanja nije moj junak. Ko je tvoj junak, Vanja? Ok, Valentino Rossi je njegov junak. Da, morat ćeš i u MotoGP podcast da dođeš da te mi ispitamo detaljno sad o tome, ali bio juče u Formula 1, bio je super. Kaže, nisam se spremio, a on izloči neke informacije, pa ja trepćemo, ne znamo šta priča, ali dobro. Znamo, srećemo, ali bio je baš spreman. Ali je point u sledećem, Marquez je prišao o tome, Marini ima to nešto, dakle ima tu neku vrstu medijske privlačnosti koja može biti vrlo interesantna. I kada pogledaš rezultate, mene Marini ove godine oduševlja. Ja nisam ovo očekivao od Luke Marinija, bolji je od Aleksa Markeza. Pazi, bolji je. Aleks Markez je imao padove u šampionskoj sezoni vrlo ozbiljne. Marini, pobjeda, drugo mesto, četvrto mesto, drugo mesto, sedmo mesto, i to je rekao Štajerska, to je naša greška. Mi nismo dirali motocikl između dve trke i tu smo pogrešili, ostali su napredovali. Zatim Mizano 1, pobjeda, četvrto mesto u Mizanu 2, tu je Bastianini bio fantastičan, i sada pobjeda u Kataloniji. A još da se u Kataru nije desilo to što se desilo. Pa vidi, desilo se. Pa dobro. Bez poena si ostao, okej, okay, ideš dalje, jednostavno desilo se, ali ajmo, Katar da to mu je otpisano kao jedna je. Trka. Ali vidi, to je sezona. Ali ako pogledaš, taj dečko je toliko konstantan, tako voze šampioni. I to je ono što smo se deki pitali. I evo odgovor, dao nam je Marini odgovor. Kada pogledaš Marko Becekija, ja sam od Becekija očekivao mnogo. Sedmi prošao kroz cilj. Sam Lowes,
odličan. Sam ponovo na drugoj poziciji, ponovo na pobjedničkom postolju i speed up, speed up, dame i gospodo, Fabio Di Gianantonio. Ne, njihovi rezultati su nam trebali malo da se razbije ovaj italijanski trio, ovaj koji počeo polako s odvoja, tako da sad ono, zanimljiva je sezona, ali ja opet tu dajem prednost Marini, Becekki i Bastianini, no, oni su ovaj nekog drže se i mislim da su oni ti vozači koji će izneti tu sezonu do kraja, a Marini je ovaj prednost, to što si rekao, iz mog ugla deluje mi kao da drži stvari pod kontrolom na svakoj trci. Tako je. Baš onako stvarno zrelo ovaj vozi, iako moj favorit Bastianini, pričali smo od početka, ja ću, mislim, držaću se toga i naravno, dalje. 20 poena ovaj, i voleo bih da dobije tu stepenicu više da pređe u MotoGP, čisto da vidimo ovaj kako će to da izgleda, ali eto, ja ne znam da li će ishod sezone odlučiti ko će u Avintiju, ne znam šta će biti ta odluka. Ja mislim da je to sad politika, da. Kao što i svi znamo vrlo dobro ko je iza kulisa. Malo je politika jači. I financije i... To je to. To je to. Pazite, to je imaš to. Jednog Rosija da. U svom ćošku i novac koji donosi i posredno to što si brat Rosija i neposredno tvoji rezultati. Znaš, to su ozbiljne stvari, ti imaš ozbiljne neke rezultate koje uspevaš da, hajde, ti dolaziš do sledećeg, poznat si po nečemu, a sada si i brz, to je fantastično, to je, ne može bolje toga, ali ako pričamo i o pravu, pa i o nekoj pravdi, ne volim da je spominjem, to je zahtevna kategorija, trebalo bi da postoji, pa si ti nije potpisao neki ugovor. Tako je. Pa si ti nije potpisao neki ugovor, da se vratim na Massimo Rivolu. Zašto bih ja sutra verovao? Zašto bih ja verovao ekipi Avintije kada potpiše ugovor sa mnom? Čekaj, vi ste potpisali sa onim dečkom i njemu ste rekli ćao. I to... Da, to je za budućnost loš da, imidž. Tako je. Da. Pa dobro, Avintije već ima problema sa tim ugovorima i ostalim. Setimo se Karela Abrahama prošle sezone, šta se desilo. Tako da, mislim, pa, znaš kako, oni su... biće se ono problematično ako opet ponove oni moraju, idu u toj potrazi za budžetom, verovatno se dese tako neki gafovi, ali Bastianini nije zaslužio da se desi to. Naravno. I ono što sam ja spomenuo jeste u nekom podcastu gde sam pronašao da je Italtrans zaista zainteresovan da se i na taj način uključi u MotoGP, verovatno nekim sponzorstvom, ne znam, videćemo ovaj šta donose dani, ali opet s druge strane Luca Marini za sebe ima konglomerat čitav nazvan VR46, tako da... Ne znam, ja nešto tipujem na saradnju Avintije, Leoparda. To je veza koju sam spomenuo sam te prošli put. Ti si baš pitala otkud Leopard u rukama Enea Bastianini. I potvrdio da postoji veza, da postoji između njih odnos i dalje, oni su sarađivali voze. To je sjajno, ali ako se tu vezu uključuje MotoGP, to mnogo košta, to je baš onako velika razlika. Na kraju prošle sezone u Valenciji sam razgovarala sa gospodinom Kotorom, koji je rekao da za početak, pre nego što dođe do tih potpisivanja novih ugovora, će oni videti da nađu tu saradnju, više im je za... interesantno da nađu partnera u MotoGP-u nego ponovo u Moto2 i da gledaju način kako to da urede i možda je to preko vozača neki put moguće, kojim bi mogli da krenu. Moguće, samo što tu je ključan faktor što Avinti, taj budžet je jako bitan. A inače, samo da se osvrnem na to, mislim, meni je iskreno mnogo žao što je Jorge Martin ispao iz te borbe za titul, zato što mislim da bi mnogo zanimljivije bilo da nije propustio te dve trke zbog pozitivnog testa na koronavirus i sad evo uz ovo odustajanje. Pa ne, nažalost, delo se da ta korona, da je to ovaj, ipak ostalo traga bodova. Na njega, nije baš onako 75 bodova bezazleno bilo. Čekaj, da, Jelena, imaš razlika. Ovde dvojicu koje su, jel te, pregrmela COVID-19. Dakle, znamo vrlo dobro, pričali smo prošli put o tobi. Dakle, to nije tako jednostavno. Stamina padne na nulu. Na nulu, bukvalno. da. Eto, to je, vidi, nismo mi baš ljudi koliko god da smo iskusni, imamo godina, koji baš ne ustaju tako lako iz kreveta i koji imaju problem sa snagom, sa energijom, sa načinom na koji pristupaju danu i životu. Odjednom, nije pitanje volje, ti imaš silnu volju, ti samo ovako ležiš kao prazna baterija. Pa, a on je i sportista još, mislim uz dužno poštovanje vama dvojici, ali on je sportista koji je spreman za sve zahteve
ono svetskog šampionata. Pa ne, imali smo, mislim, ispominjali smo i Čeka Perezom, on je bez problema pregurao, bio je pozitivan, sve ok, sledeći test je bio negativan i ništa nije desilo. Njega je očigledno da je zakačio taj virus. Jasne. Baš. Ovaj. Jer evo imamo sad skoro ponovo neke slučaje u fudbalu. Znači desi se neki fudbaler bude pozitivan, na sledećem je negativan, dok recimo neki drugi da ne moraju o da naprave pauzu. Evo imamo sad situaciju u tenisu. Individualna je stvar, to da, je. Da, US Open i Roland Garros, šta se sve dešavalo, pošto je to sad u centru pažnje, da je nekim teniserima bio pozitivan, posle nekoliko dana negativan, da se desilo, mislim, da je neko bio pozitivan na US Openu, posle bio negativan, došao sad na Roland Garros, opet bio pozitivan. Da. Ne, nego da hoću samo da kažem da, ali veliki procent onih koji su prošli bez ikakvih problema. Jasne. I nekih težih simptoma, ali očigledno da ima mali broj ipak, iako su vrhunski sportisti i u odličnoj fizičkoj spremi i tako dalje, da se jednostavno desi se da im to zasmeta. Njega je nažalost to vezalo za dva mizana, ali vidimo i kad je bila pauza da nije izgleda pregurao, mislim, ne znam, možda ovo odustajanje nije samo vezano za to, ali mi nekako mi deluje da nije bio spreman za ove trkačke vike. On se povukao u garažu. Da. Vidi, ima sada priliku eventualno da se oporavi, ali COVID znamo koliko je, nažalost, problematičan. Niko ne zna koliko će trajati taj period bez snage. Nema koliko god podataka i, nažalost, sve ih je i na sreću sve više, ali niko ne zna zapravo kada bismo mi mogli da čekamo najbolje izdanje Jorge Martin. Slažem se s tom, treba ga spomenuti, ali znaš kako, sezona je, znali smo da će biti ovako, znali smo da će neko se nažalost zaraziti, prosto statistika to govori. Jorge Martin, neverovatno, ali istinito, čovjek koji se borio za titulu šampiona da, sveta. Ja samo nadam da, mislim, u ovih preostalih šest trka, što je 7 nedelja, je li tako? Tako je. Da se neće desiti nešto nepredviđeno, iskreno. Pa, da, znaš kako, ali to se sad svodi opet na statistiku. Naravno. Koliko god se mi nadali, mi smo sada, grozno zvuči, svesti ljudi na brojeve, ali statistika je neumitna po tom pitanju. Neko će se zaraziti, samo ne znamo ko. Da, to, on je imao tu nesreću baš u nezgodnom trenutku i sad je baš velika razlika. Dakle, i članovi Honda su se zarazili, dakle, nemojmo to zaboraviti. Dorna je brzo reagovala, dakle, to je tema od koju smo malo stavili sa strane, nekako ne, ja makar ne želim da ovo postane nikakva norma, ovo moja želja da ovo bude anomalija, godina anomalije, koliko god dugo traje. Iskreno, ja imam problem sa Dornom i načinom na koje se ona postavlja u ovoj situaciji, iz prostog razloga što Formula 1 svake nedelje objavljuje koliko testova je objavljeno, ko je zaraženo, dakle, mislim, nema, transparentno je sve, nema sakrivanje podataka. I tako je od prvog dana pre nego što je šampionat počeo. MotoGP je pokušao da sakrije podatke. Imali smo u kupu Novajlije, jel tako, smo imali pozitivnu osobu gde, vozača, gde oni nisu to objavili. Saznali su neki. Ja sam za Jorgea Martina znala da je pozitivan pa više od 24 sata pre nego što je to objavljeno. Da. Mislim, pre nego što je bilo gde. Svi smo mislim, svako ko je u tom svetu zna. Imamo informacije, a oni nisam htela da objavim dok tim, jer zbog privatnosti vozača pa i ostalog. Samo privatnosti, pazi, to je, nažalost, se u novinarstvu se izgubila potvrda drugog izvora. Dakle, neko staro pravilo, pa i zakonom bi trebalo tako da postoji, kada imaš dva nezavisna izvora informacije, imaš pravo da objavljuješ informaciju. Inače, pišeš, spekuliše se, gacače, takav i takav, ali da kažeš, staneš svojim imenom i publikacijom koja stoji za tebe i da kažeš to je tako, to mora da postoji dva nezavisna izvora. Još jedna stvar, dakle, postoji taj takozvani medijski embargo. Šta je medijski embargo? Kada nas mediji obaveste o nečemu, ali kažu embargo je stavljen na ovo, zašto? Ne možete da objavljujete do tog i tog momenta, jer je takav dogovor. Ali vas mi vam unapred javljamo da biste mogli bolje da pripremite neku priču. Retko se dešava sa ovakvim stvarima više kada se saopštava ko je potpisao ugovor, na primjer, ali to često naše kolege ne ispoštuju, pa onda putem nekog, eto, mi smo pustili itd. Ali šta je pojenta? Pojenta je moramo da budemo oprezni, jer to je ozbiljan trač. A tračevi su ozbiljan problem. To ne može tek tako, pogotovo mi moramo da budemo odgovorni. I ono što se ti je lepo dotakla jeste transparentnost. To da ne postoji. Dakle, koje su objašnjenja kazni koje deli Dorna? Formula 1 je vrlo detaljna po pitanju kazni. Svi dobijamo ta saopštenja. Formula 1 kaže zbog ovoga, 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 ovoga i ovoga prekršaj tog i tog člana. Da li se mi slažemo ili ne? Nije bitno, ti dobiješ taj član pa ga protumači pa pogledaj da li je sve okej.
Tako je. Ali MotoGP, mislim, mi stalno pričamo kako je MotoGP u nekim stvarima pretekao Formulu 1, a u nekim stvarima mora još da uči. I to je poenta tih, oni objašnjavaju zašto je neko kažnjen zato što je izašao na zelenu površinu i ostalo, ali daj, vidi, objasni mi zašto. To je pritisak medija. Dok mi zajedno ne izvršimo pritisak na Dornu, i ne samo mi, već i javnost i vozači, neće to raditi. Dakle, ja ne vidim da će neko sada promeniti to, ali to se zove pritisak javnosti. Dakle, to je, jeste, to je i ovo što sada radimo, je neka vrsta pritiska. Neki mikro pritisak, on je pritisak. Dakle, hvala ti što si tu temu dotakla, jer to jeste važna tema. I drugi problem sa Dornom je to kako se ponaša prema novinarima. Mislim, na stazama i ostalo. Mislim, vidi, ti i ja ne treba da se previše žalimo, mi imamo mega tretman. Dakle, ljudi, tretman je vrlo jednostavan. Koji je jedini medij, jedini koji plaća da bi zapravo prenosio informacije o Moto Grand Prix-u? Ćemo da dignemo ruke, dakle, televizija. Mi plaćamo. Plaćamo. Mi, radili smo i u štampanim medijama i u elektronskim drugim medijima. Znamo šta je razlika. Televizija kada dođe, nisu vrata otvorena. Sva vrata su vam otvorena. Dakle, znam jer kad sam bio novinar u dnevnom, u sportskom žurnalu, ej, to je, ti si jedan od na spisku si. I tretiraju te vrlo kulturno. Do jedne mere. A onda shvatiš da postoji neka razlika. I onda dođeš u te na televiziju i kažu ti, a pa vi ste naš klijent. Mi imamo takozvanog account menadžera koji se nama bavi kao televizijom. Znaš, ti i ja se borimo za neku pravdu drugih. Dobro, ali borimo se za pravdu nekih drugih. Imam ja još problema tamo sa Oriolom i ostalima. Dobit će oni neki mailić i dobro, ostalo. Dobro, ne vidio, to je bitka. Ne, malo mi je samo problematično to što eto, imamo televizije koje imaju pristup svemu i ostalom, a neki novinari sede u prosto jesu u nekom i prozivan. Jesu televizijski novinari? Nisu, ali mislim da ti je odgovor vrlo jasan. Ne, ja imam problem iz prostog razloga zato što kao postoje ti mehurovi i koji se unutar padoka timovi ih redovno krše, a novinari su stavljeni u jednu prostoriju i ne smeju da izađu odatle. Mislim, samo to imam problem. Kako ćemo to da rešimo? Pa ne. Ja sam za rešenje. Ok, konstatovali smo ga. Šta ćemo da uradimo? Mi to da rešimo. Ja nemam problem. Ajmo da ga rešimo nekako. Možemo i posle podcasta da sednemo i ovaj triumvirati da kaže ok, šta ćemo da uradimo? Jer vidi, najlakše možemo i da konstatujemo. Konstatovati problem je, to je čuvena priča, ja bih bolje upravljao nečim. Bio je protest pre neki dan. Hoćemo da protestujemo. I bio je protest. Dobro, tokom konferencije za štampu posle kvalifikacija. Pa, razumeš, to je sad šta ćemo ti i ja da uradimo i deki da promenimo stanje stvari. Jer u suprotno smo mi onda samo pasivni posmatrači kojih je milijardu. Ja sam protestovala. Da, kako? Tako što sam uradila isto što i oni. Šta? Isključila sam kameru, isključila sam se sa konferencije za štampu. Okay. I niko nije postavio pitanja. Hoćemo da nastavimo tako. Ja nemam problem sa tim. Ne, nisam rekao ti imaš problem, da ja pitam šta ćemo. Eto, tako je bio protest. Okej, okay. Evo dogovoreno. Eco, podržavam protest, ja volim pobunjenike, buntovnike, jeste da sam ovde sa Darth Vaderom, ali mislim, ja shvatam da nismo, idemo u da pobunu. Mi koji plaćamo za prenose moramo da imamo prednost u odnosu na one ostale. Ali izvinjavam se, od ove sezone i ostali plaćaju. Mislim, ja ne znam da li znaš, ali i oni koji rade za sajt moraju da plate svoju akreditaciju. Godišnju samo. Pa ne za svaku trku. Da, pa da, okej, okay, vidim, nije, to je, i raspitivao sam se i po tom pitanju, ali nije celokupna informacija. Dobro, nije celokupna. Ako želiš neka prava da imaš da radiš, da, ako ne, evo ga još jedan čovjek, ljudi koji u štampani mediji, inače pita su ljudi gde može da se kupi časopis. Nažalost, ljudi, časopis, ja se izvinjam, nisam to lepo izveo, to je moja greška, izvini deki, ali nešto. Ljudi, prvo hvala vam. Dakle, hvala što želite da kupite časopis. Hvala što ste uz nas. Hvala što nas podržavate. Nažalost, deki, ja se smijemo, nije opstao. Nažalost. On nije opstao, ali ako ima interesovanje, lako ćemo i da pokrenućemo ga, da znate. Da, naravno. Da znate. Ne, ovo je davno, ali davnašnja priča, stvarno. Ovo je priča od pre 18 godina. Jeste, pre 18 godina. Samo je dobro očuvano, deki, to lepo čuvamo i mi. Ali da se vratim na ovo, ne bežimo teme, naprotiv. Zavisi šta želiš da radiš. Zavisi za koga radiš. Zavisi
zavisi šta ti je plan da emituješ, da li je video, da li je audio, da li je samo fotografija, da li je samo tekst. To su pitanja koje tebe Dorna pita i zavisnosti od toga šta želiš da dobiješ, imaju neki svoj cenovnik. Što se tiče plaćanja, da, znam na što impliciraš, sad smo otvorili neku temu, nije lepo da vam ne ispričamo sve, ali smo u kontaktu sa nekim našim kolegama koji su otvorili neke teme i te teme su problematične. Dorna ih izbegava, ne daje odgovore na to, ali za mene je tu, znaš kako ja to posmatram, ja to posmatram kao i većina tih stvari, to je neka trgovina. Dakle, neko nešto želi da dobije. Ko taj neko želi nešto da dobije, šta želi druga strana da dobije, ko će kome šta da da. I od ljubavi do mržnje, to tako ide u biznisu. Ja sam ovo načela iz prostog razloga zato što je sama Dorna po pitanju tih mehurova. Meni je najveći problem to što su ljudi iz Dorne napravili problem. To je zato što su oni prekršili to. Napravili su, mislim, oni su se družili između sebe sa ljudima iz drugog mehura i ostalog. I neko ih je uhvatio u tome. I to je bilo okej. Okay. Oni su to objavili na Instagramu i kad ih je neko pitao zašto ste, kako to može, a ovo ne može, onda je čovek banovan praktično. Pa vidi, znaš šta je tu sad problem? Ili imamo mi dokaze za to? Da. Znači, imamo dokaze. Da, postoje eno slike na društvenim mrežama. Ne, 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 za njihovo ponašanje, nego da je on banovan. Da. Izbačen je sa konferencije za štampu tog dana. Je li to dokaze? To je ono što pokušam ti kažem. Kako ćemo da se borimo? Možemo da pružimo solidarnost. Jasno. Ali da iznesemo optužbu da su oni to uradili, nas dovodi u zakonski problem. Slušaj, kada se konektuješ da na kažem. Zoom ne, ne, i neko te izbaci, izađe ti... Šta ti izađe? Da te je moderator izbačen. Ok, i može taj moderator dokaz. Da kaže to se slučajno desilo. Tehnički problem. Pa pokušaj opet. Nije dokaz, Jelena, nije na sudu. Se dobro, to na tako sudu ne... nije. Ti si nas upravo ovde potencijalno izvukla na sud, čisto da znaš. Dakle, ja pokušam to da ti kažem. Dakle, mi smo sad izneli ozbiljnu optužbu pred nekim. I ovo je meni super što si pokrenula ovu temu, jer je potpuno bizaran podcast iz te perspektive. Ali šta hoću ti kažem, mi to ne možemo da dokažemo. Samim tim, mi možemo da kažemo da postoje ozbiljne sumnje i da imamo dovoljno dokaza da mi smatramo da to tako ne treba da se radi. Ali mi ne možemo da budemo sudija. Dobro, pa nismo mi sudije, a svat stvar. Vidi, vidi, ja te podržavam, ja obožavam što si ovu temu pokrenula, ali samo pokušam ti kažem da postoji način kako to da uradimo. I meni se dopada što su sve kolege rekle, aj se pogasimo. Zato što sumnjamo da ste uradili nešto. Ne smemo da kažemo vi ste to uradili, jer onda smo mi... Sam ja sigurna da on nije jedini. Mislim, nije jedini prema... Odlično, prema, evo, ja mislim da smo našli priču. Prema kojem imaju trakav tretman. Dakle, idemo u istraživačko novinarstvo. Ozbiljno znači, ti kažem. Nije jedini prema kojem imaju takav tretman, zato što ljudi, mislim, svi mi imamo pristup društvenim mrežama i možemo da vidimo šta se dešava. To je jedno. I svima nama je bilo jasno i tekako. Ali vidi, to što vidi, znaš kako meni to zvuči, sad izvini, deki, odnosno mi ovde u pravo i pravdu, ali znaš o čemu je tu stvar? Ja te zaista, ja obožavam što si ovo rekla, ali tako, to je kao malo dete kako zamišlja kako pravda funkcioniše. Jasno mi je. Ne ti, generalno naše kolege, to tako ne funkcioniše. Moja ideja je sledeća, ajmo istraživačko novinarstvo, aj stupimo u kontakt sa svim kolegama i pitamo da li ste doživjeli to, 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 to i to. Skupimo dovoljno materijala i onda napravimo članak koji govori o tome. Prevešćemo ga na engleski objaviti i ako kolege stoji za toga, oni će da retvituju i mi, to je engleska verzija sport kluba, će dobiti na popularnosti. Vidi, to je globalni fenomen, to je globalna stvar. Društvene mreže su loše iz jedne perspektive što ti kada pogledaš zloupotrebu društvenih mreža je problem, ali upotreba društvenih mreža kao što je ovo može da ti omogući da ti iz studija na kraju, drugom kraju univerzuma kažeš sad ćemo da menjamo svet. Ajmo to da uradimo. Popišemo sve i kada stupimo u kontakt sa svim tim kolegama i napravimo priču. Zajedno sa gospodinom kojim znam, neću da ga implicitno ovde da ga uvlačim prosto u priču, ali znamo kome govoriš. Sednemo i kažemo, evo je priča, mi ćemo da je izbacimo napolje. S tim što, mi moramo takođe da budemo svesni, i to je nije pitanje pravde, da može da nam se desi da onda sutra se neki odnosi promene. E, to je sad pitanje. Znaš kako, često mi se dešavalo, ljudi izađu i kažu, meni se desilo to, to, to i to. Erceg, borimo se za pravdu. I Erceg izađe da se bori za pravdu i ti svi koji su doživjeli probleme, puf, nestanu. Nestanu, djeco.
Ja sam stojim pred šefom i vi ste bili nepravedni prema nama. A ovi što su u problemima, jao, pa znaš da ti objasnim, ali imam kredit, imam ženu, dvoje dece, jao, ja bih tako bio uz tebi, ja ne znam zašto ljudi imaju problem sa tobom, ali danas ne bih mogao da te podržim. Znaš, to je, aj ti jeco istupi javno. Aj ti jeco istupi javno, evo ti si istupila javno. Evo ja ću da pošaljem link i kažem evo Jelena istupila javno, hoćeš da retvituješ i da pričaš o njoj. Nemoj se iznenaditi ako bude u vidu dima, nestala cela priča. Jasno mi je, nego ti kažem, ja sam pokrenula zato što mislim da Dorna uopšte ne funkcioniše transparentno u većini situacija. Super, to znamo. A ova situacija ove godine nije bezazlena. Mislim, baš nije bezazlena. Mislim, sve je samo ne to. Jeste, ja ti samo kažem, ajmo da smislimo kako ćemo. Ajmo da izađemo na livadu ko jurišnici. Apsolutno. Ne, nego sednemo i napravimo plan. Evo, sad smo im izneli plan, javno. Znali neko srpski tamo. Baz, vidi. Prevešćemo, nije nikakav problem. Ali šta ja pokušam da ti kažem, sve je to časno i služiti na čast. I divno je što pokušaš to da izvedeš. I to je super. Samo što to tako obično ne funkcioniše. Iz mog iskustva stvari drugače funkcionišu. Gde odnosmo, nemam pojma. Ajmo da se vratimo na stazu, ali ajmo ovako. Dakle, koliko trajemo? Nemam pojma, do 2,5 sata ćemo vratno da pogodimo. Otprilike, deki, izvini, znam da te parking ti je istekao, morat ćeš da nađeš neku drugu zonu. Kaznu mi plaćamo. I Vanja, ja plaćam kaznu. Dakle, evo, ja sam kriv, ja sam host danas. Dakle, moja krivica. Ali, ako platim mu 7 dana, i moram sad da ukucam da proverim, nije čak ni zalepljena na šofer šajbnu, ali da pokušamo se vratimo na stazu. Da, to su neke stvari koje se dešavaju iza kulisa, to ima načina kako ćemo to da rešavamo i rešavat ćemo. Ali je samo pitanje sada vozača, dakle, htio da pričamo malo o Mariniju, od Marinija stigu smo do Dorne. O Mariniju smo pričali. Ne, ne, znam, nije poenta u Mariniju, poenta je bila u tome koliko je šampionat zaista neverovatan. Međutim, poenta je cijele priče jeste da pričamo o momcima iz nižih kategorija, zato što ih često zaboravimo. Ajo Gura, na primjer... Ajde, pređi. Vodi, da, ali Ajo Gura, na primjer, vodi u šampionatu sveta. Što slično, si ti predvideo? Da, ali nisam baš način predvideo, ali na način na koji je Andrea Dovizioso došao do vođstva. Ajo Gura odvezao najlošiju trku ove sezone, čovjek je preuzeo vođstvo. Incident se desio, opet, pogledaš situaciju John McPhee koji napada za poziciju prerano, prebrzo, preagresivno, gubi kontrolu motociklom i kao Zarko što izbacio Dovizioso, izbacio Alberta Arenasa. Izbacio Alberta Arenasa, mi imamo preslikane situacije. Ajo Gura koji ne postoji, njemu tim šalje poruku attack, ubrzaj, jačaj, napad, nešto učini i ti pogledaš i kažeš gde će Ogura, nema ga. Pa, to je ono što smo pričali, mnogo je fin da ga tako okarakterišemo. Što se tiče Arenasa, mislim, nije mu prvi put da se dešavaju takve situacije i ja bih ga tu povezao sa Doviziosom. Znači, moraš da uzmeš stvar u svoje ruke. Mislim, mi smo na početku pričali sezone, mnogo je stariji, iskusniji, ne spada u tu kategoriju, ali moraš da preuzmeš. Nije dovoljno sad da ti kao nešto držiš situaciju po kontrolom, u smislu se negde peti, šesti. Pretposlednji krug. Tako je. Tako i onda čekaš svoju situaciju. Ali nije prvi put. Nije prvi put. To se mi znamo desilo. Znači, ne možeš da radiš takve stvari ako se boriš za titlu, pri tom si imao veliku prednost koja se potpuno istopila. Da. Sad zaostaješ 3 poena, ali 3 poena. Pri čemu mentalitet koji ti je sada? Moraš da preuzmeš inicijativu. Ali, a pazi, šta je sreća? Kao sediš i čekaš, to ne pije vodu. Ko isto ne preuzime inicijativu? Ajo Gura. Da. Ovo je opet isto prvenstvo kao gotovo jednom momentu u Moto Grand Prix. Ljudi bez inicijative. I to ono što je bilo priča o, što je Casey Stoner govorio o MotoGP-u, prenosi se ovde na Moto 3. Niko se nije nametnuo, niko nije izašao i rekao, ovo je moja titola, ovo je moj šampion. Evo jedno ispadne, u toj konkurenciji ispade da je McPhee u stvari neko ko je najviše pokušao. Znači, on je u Jerezu probao, u poslednjoj krivini da dođe do nekog boda više, sad je probao. Mislim, pa prvi put izbacio samo možda, sebe, nije ovo baš najbolji način, ali on je jednostavno čovjek koji u trenutku kaže daj čekaj, sad ću ja da ustanem iz sedla i da pobegnem, da odem negde napred. Tako je. Znaš, mislim, generalno ta kategorija, to sam i prošli put onako htio da se našalim, pa nekako ta kategorija najviše liči na biciklističke trke. Znači, moraš da iskočiš iz sedla i da pobegneš grupi, mislim, ako jeste. Misliš da nešto uradiš, ne možeš da se voziš kao neki peti, šesti i sad očekuješ da će neko tu da te povuče i da se ništa ne desi. Ali ove sezone nemamo tog. Pa, mi nemamo ni jednog
neko će da krene. Kažem ti, meni je tako delovao na početku, Arenas mi je delovao na početku da je to to, ali kao, ajde, nema veze, mislim, stariji je, potpuno je očekivano da on tu uradi, međutim, sad i on se utopio tu neku to priču. To su one Lorencove trke, da, da se odvoji. Pa... Pa, ali da, nemamo tog. Mislim, ovde, nemamo. Ovde, ovde je jako teško se odvojiti, ali moraš neku inicijativu da preuzmeš. Ne? Tako je. Ali to svima je to. Taktika, ali meni deluje kao da je svima taktika sačekaću poslednji krug, bitno mi je pa da znam, budem tu ali, među prvih ovde, deset. Pa znam, ali ovde mače dve ostrice da, da neki binder može da, da, da promaši kočenje pa te udari, pa neki McPhee da ti se podvuče. Znači, moraš da, da te... I evo binder pobedi. Pa dobro, da. Mislim, da zato što i on momak koji je... Ti si ga spominjao, jeste, baš si govorio jeste, Derinu Binderu. Jeste, znači on je momak koji spusti glavu i pokuša da nešto uradi. On i McPhee to rade, ovi ostali... Mislim, naravno, nažalost, nekad se završi suzama, ali znaš, nekad dođeš i do pobjede na taj način. Mislim, McPhee je stigao do pobjede sa 17. pozicije, čini mi se u Mizanu. Jeste. A što, to je, to je ozbiljna trka. Bilo je neki podcast pred početak sezone kad je on došao u Red Bull KTM, gde sam ja tipovala na njega da će on da bude šampion te sezone. Eto, čekali smo ga koliko da, da pobedi. Pa dobro, pazi. Pa dobro, takva da kategorija. Vidim, takva ne, pa to znam. Je, ne, nezahvalno ne, ali on ide u Petro na sledeće godine. Da. Znaš, otvorit će e, da, se to zanimljive priče. No excuse. Da, to, pa to, a i tu imaš jasno, da, jasno cilj. Posledno što Petro na sledeće primere godine čitava priča oko Petrona se postaje mnogo ozbiljnija. Tako znači, je. Ti dolaziš... Imaš Valentina Rosija. Imaš lep kombinezon, moraš da budeš doteran. Kosica. Nema sa tu, da, nema tu kao bojštine više. Tražit će, mislim, s obzirom na to da je i Morbidelli ovaj, u Petronosu, tražit će njemu neke savete da, što da, se da tiče kosice. Moguće, moguće da će bude, da. Pa da, ali da, ti kada pogledaš da imaš jednog Rosija pored sebe, ti na prezentaciji stojiš sa Rosijem, pa onda Morbidellijem, pa onda imaš Čavija Vjerhe, ne znamo još da će ostati Jake Dixon, pretpostavljamo da hoće, ili će možda doći John McPhee, a Dixon, ko zna gde će. Dakle, ti imaš si to, Čavijer je sigurno ostaje, i onda dobiješ Derina Bindera u celoj priči, i verovatno Pavija ili nekog drugog momka iz Malezije. I oni treba da dobiju podršku, ali pogledaj koliko je Petronas promenio svoj identitet od ekipe koja je platforma za malezijske vozače. Imaš Italijana i Italijana u MotoGP-u, dakle rezultati pre svega. Britanca i Španca u Moto2-kama i Južnoafrikanca i Malezica u Moto3 kategoriji. A Britanac u onom kontekstu kojeg si spomenuo, Britanac u MotoGP-u. Tako je. McPhee njemu trasiraju put. On je u Škotskoj na naslovnoj strani novina izlazio, premijerka mu čestitala. To su ozbiljne stvari. Mislim, deluje ovako kao sad neki anomalije što ti kažeš, ali to su ozbiljne stvari kad neko tako prepozna tvoj uspeh. McPhee je dobio budžet, neću da imenujem, pošto imamo izvor, ali mogu da vam potvrdim, dakle, da je preko milion evra bio budžet na godišnjem nivou. McPhee je dobio taj budžet kao čovek u jednoj ekipi britanskog tima talenata. Britanski tim talenata imao preko milion evra budžeta za tu sezonu. Samo jedan vozač. Dajte nama 500.000, imat ćemo dva. Da. Nemojte ništa da brinete. Ali ti onda posmatraš koji je novac u pitanju. Koje tržište u pitanju? Mi nismo ni blizu tog tržišta. Mi nismo ni blizu tog tržišta. Dakle, volio bih da vam kažem da je drugačije, ali da citiram naše kolege, hajde, nisu mi dali dozvolu, baš neću da spomenem ko je. Srđane, srećom da još nisu otkrili u Aziji MotoGP. Da otkriju kako treba, ma mi nećemo imati mesta za kabinu više u Moto Grand Prix, bukvalno, zato što taj novac koji se tamo vrti, kada govorimo o Indoneziji kao tržištu, kao Maleziji kao tržištu, to ne postoji, Italija i Španija u Evropi i to je to. To je otprilike to. Ima Nemačka, ok, ima Velika Britanija, ali na ovaj deo, dakle, mora da se posmatra kao Balkansko poluostrvo, kaže, e, samo zajedno mi možemo da postavimo neko tržište. Pa dobro, pokušat ćemo. Pa vidi, mi ne odustajemo od naše ekipe, 69, pričao sam o tome kako je nastao naziv, ali da. Dakle, imamo mi inače još jedan šampionat, ne znam da li da vas obradujem ili da kažete dosta Srđane, ali runda broj 2 je odvežena u čemu? U Moto E igricama, to jest u E Moto Grand Prix šampionatu, ali staću ovde s obzirom na činjenicu da smo baš vredni danas, u svakom slučaju i njih ćemo ispoštovati, nećemo zaboraviti, a ja sam ostao dužan bolesti, selidbe, ludila i tako dalje, da, ne, ovde Don Pablo je zaboravio kodovi.
to nije sve podeljeno. Dakle, to je kod mene i moram da vam to sve razdelim. Tako da, budite tu. Juče smo podelili kačkete, ne kačkete, majice Red Bulla u Formuli 1. Danas nemamo poklone za MotoGP, ali ćemo nabaviti nešto, ne znam kada tačno, ali ćemo nabaviti. E, majice, pitali su mnogi za majice, čekaj. Jelena, izvini, ovo su samo probni modeli, imao sam muške verzije, tako da jeste da moramo da učemo stomake. Hvala ti na tome. Ali da, dakle, i biće u prodaji. Dakle, završamo to što je pre moguće. Plan nam je bio prosto eto, da ih napravimo prvo za test, ali su nam se svidjeli pa smo ih odmah obukli. Tako da, hvala Ivanu koji je bio zadužen za taj deo cele priče. I hvala vama. Hoćemo da otvorimo još neku temu. Mislim da smo... Ne znam, jesmo krenuli, jesmo... Čekaj, ovo mi je novi pozdrav. Peščani sati odavno. Da. Ljudi, hvala još jednom. Jeco, mi se vidimo verovatno uskoro. Dakle... Ne znam, ne zavisi od mene. Dakle, Formuli 1, deki, mi... Tu sam. Tu standardno već posada, a nadam se da će nas i kolega Đankić pridružiti sledeće nedelje, da će biti najzad zdrav, a ako ne, Rade Stanter je običao da će nam se pridružiti, tako da čekamo, evo ga Rade ovde, oni koji se zanimaju za Radeta, potpisao čovek i stiže nam, ima Rade šta zanimljivo da priča i ima veze i sa neki sa Moto Grand Prix, nemojmo zaboraviti čovjek u Asenu, dakle izvodio akrobacije prošle godine, pred početak trpe, pred prepunim tribinama i to su neka nevjerojatna iskustva. U svakom slučaju, ovo je bio Lab 76 broj 35, nadam se da ste uživali i ono čuveno, ako nas pratite na podcastima, budite uz nas na YouTube-u, može i neki subscribe, u svakom slučaju ekipa se zabavlja, uvešćemo i Patreon i sve što smo to obećali i stiže Zid šampiona za dve nedelje, bit će tu ponovo iza mene i veliki pozdrav na cijele ekipe. Ćao, ćao svima.